kombinaciju, ne moram. Neću napraviti Može. kombinaciju, svako, može, može, naravno, može. Da, ajde. Jel sam krenuo? Jesam, vratili smo se ljudi u drugi stream, došlo do nekog prekida, dešava se to kad se radi, da kažem, u underground, tako da imat ćete onaj prvi deo koji ćete moći da čujete, mada nešto u suštini niste mogli nešto ni mnogo da čujete vezano za te izbore u Srbiji ili slično, preimenovat ćemo ga da bi ljudi znali šta o čemu se tamo priča. Mila je onako, nije htjela pretjerano mnogo da ulazi sada u tu priču, a i ja ne želim sada da tu neki ljudi, da se tu po imence govori ko je kakav, ko je ovakav, ko je onakav. U svakom slučaju, podelite sad ovaj video, lajkujte. Nadam se da se čujemo. Ja sad ne mogu ni da nađem taj stream. Vidi, Marko, na YouTube-u da li se ovaj čujemo. Jer ja i ovdje sam zakočio. Aha, evo, dobro. Čujemo se, dobro, okej. Okay. Ništa, tu sam, pratimo, pa nastavljamo tamo gdje smo stali. U suštini, i ona bitnija deo priče zbog čega i Mila i večera su tu, svakako. To jeste najpre ovaj, nova knjiga koju je izdala profesorka doktorka Mila Alečković, koja je to i ovom prilikom donela im najviše knjiga profesorkinih kod mene na polici, Crna psihijatrija i crne dijagnoze. Mila, ja mogu odavde da pretpostavim, ako nisam stigao da pročitam, svakako ću pročitati. Ti u ovome, u suštini, ti se baviš usko vezano za tom crnom psihijatrijom, ali hajde da krenemo redom, ajde otprilike, da vidimo šta si obuhvatila ovde, ili si nešto možda izostavila, ili si sve uspjela da spakuješ? Ja se ne bavim crnom psihijatrijom, nego se bavim... O dobro, o tome pričaš. Da, naravno. Ja se borim protiv nje. U vreme dok sam ja studirala, to je bio antipsihijatrijski pokret. Bazalja, Foucault, ne znam, Lang, 70. godine prošloga veka i tako dalje. To je bilo jako dobro. Zbog zloupotrebe, tad je bila zloupotreba u političke svrhe i sad je zloupotreba u političke svrhe, a to je bilo ono klasično posle Mind Control programa u Americi, pa sovjetska psihijatrija, pa vezivanje za krevet, pa svi politički disidenti su nenormalni i tako dalje. A danas je obrnuto, danas su sve dijagnoze overene kao sve prave patologije. Patologija neosporno postoji. Psihopatologija postoji, da se razumemo. Ne može sve da se relativizuje, da se to izbriše. Imate Jaspersa, to je jedna nauka. Psihijatrija je samo primjena te nauke. Znači, patologija postoji, ona se menja u dijahroniji istorijskoj, kroz vreme se menja, ali u jedinici vremena u kojoj mi govorimo, uvek morate znati šta je bolesno, šta je zdravo. Kao što znamo šta je crno, šta je belo, kao šta je dobro, šta je loše. Znači, u jedinici vremena taj rez mora da postoji. A kroz vreme istorijsko se menja i relativizuje. Ali sad kad pričamo, nema relativizacije. Znači, patološke stvari postoje. Danas sve što je patološko se manje ili više označava kao normalno. I ja sam zapravo to i analizirala kroz razne, to su sad dijagnoze, jel? Ali zapravo sve operacije crne psihijatrije, ono što zovemo sada psiop, jel, ali ljudi to tako mešaju, običan socijalni inženjering sa crnom psihijatrijom. Socijalni inženjering je naivna stvar. To je politika, to su reklame, to je sve je to socijalni inženjering, kupovina, ali crna psihijatrija je domen kriminalnog. To je mnogo dublja ravan i tu je reč o zloupotrebi najozbiljnijih neuroloških zakona koji se rade, zašto se sad to radi? Radi se zato da bi se ljudima oduzela svaka moguća sloboda, jer sloboda je prvo mentalna i psihološka, pa tek onda sve ostalo, jel? Da se oduzme sloboda, da se porobe, da se oni manipulišu i posljednja faza je depopulacija. To je ono, maltuzijanski program, skraćuju i puno nas je, jel tako? Znači, to su sve razlozi upotrebe crnopsihijatrijskih operacija, jel? Ali ja sam ih sve ovde sistematizovala, znači od ovog senzornog lišavanja, preko nasilja, preko ponižavanja, metoda ponižavanja je posebna metoda, preko programa skizofrenije, programa paranoje, to sve programi, preko svega onog, do onog fizičkog oštećenja, koje je naravno rađeno non stop. I onda, to je prvi deo knjige, to su te crne operacije,
A s druge strane, drugi deo, pardon, su dijagnoze određenih likova u svetu koji su stvarno bolesni likovi, a imamo ih u Srbiji koliko hoćeš, ali oni su manje više nepoznati, pa nisam tela da za njih niko nije čuo, ali bar jedan je tu. A ovo iz sveta je jedna analiza otprilike kakvi su to umovi i koji su to profili koji današnji svet negde kao kobajagi vode. Ne vode ga nigde, oni su destrukcija, oni razaraju. Ali to je sad ta naša velika borba, evo kod tebe je to uvek i pričano, šta oni u stvari s nama rade. A svet nije, evo i ovi izbori su jedna velika operacija. Pazi, ti daješ 600 miliona evra, zašto? Zašto? I sad će ponovo biti 600 miliona evra na leto, pa opet ko zna za ko, to su pare bačene, stalno se pljuju te pare. I niko više ne postavlja pitanje zašto bre ljudi tako, zašto, koliko to košta. To je jedan, pa za njih ne košta ništa, jel, a narod sve više siromaši i to se stalno sad ponavlja i ljudi idu kao neke ovce, oni smatraju da je to neka nužnost. Niko ne može da se dogovori da li kolektivni bojkot ili kolektivno učešće, ko s kim, podela na sve strane, znači uspelo je fantastično one stare metode naših prijatelja Engleza, jer oni su tu najjači bili od Tavistak škole pa do danas, podeli i napravi podelu. Oni su doktorirali na građanskim ratovima po celom svetu, ko je video te zemlje gde su imali kolonije, jasno mu je. U Srbiji je klasična metoda, ako ne Stevan i Vukan, onda su to Karađorđevići, Obrenovićevići, četnici, partizani, slavjanofili, zapadnofili, sad imamo krug dvojke protiv kruga trojke i tako dalje. Samo razaraj, razaraj, deli, deli, deli. I to i dalje rade, a narod ne vidi. Jedno od tvojih pitanja je bilo i to zašto ja sad ne mogu da se svrstam pa da kažem ja sam na strani ovih koji noše šajkaču, a ne oni koji tamo pljuju, ili ja sam na strani ovih briselskih koji su rekli da smo mi svi stoka i da smo primitivni. Ne, zato što je sve to operacija. Zato što sam ja neko ko se bori protiv tih podela, zato što sam ja živela na tom zapadu i znam šta tamo ne valja i šta je patološko, ali znam i šta je dobro. Zato što sam bila u toj Kini, ne bila kao turista, nego predavala, pa znam šta tamo ne valja, a šta je dobro. Zato što mi je deo porodice u Rusiji, pa znam šta tamo ne valja, a šta je dobro. I onda sam rekla, dajte Srbi sveta da kažemo ovoj matici, ovom tamnom vilajetu, ovo uzmi odande, ovo nemoj, ovo uzmi, ovo nemoj. Mi se za Srbiju borimo, ne interesuje me više ni da li si slavjanofil, da li si amerikanofil, daj za Srbiju da vidimo. A možemo da se borimo za Srbiju van Srbije? Misliš iz pozicije, meta pozicije, misliš i života van Srbije? Ne, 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 da, života van Srbije, fizičkog života van Srbije. Može. Ali može da se razume život u Srbiji kada živiš van Srbije? Zavisi kad si otišao. Zavisi kad si otišao. Ja mogu, ja živim pola vremena sam u drugoj zemlji. Ne pitam te za tvoj slučaj, ti si ovdje. Pa dobro, ali, pa znam, ali pazi, arhetip je jak. Evo, mislim, ja sam pričala u parlamentu tamo o Kosovu, pričala sam, puste me ovde, ovde me ne bi pustili. Znači, može, zavisi kakav je. Pazite, to sad individualno zavisi. Ima ljudi kojima je, Solženjicin je sedeo u nekoj šumi tamo u Americi, nije izašao iz kuće svoje, mislim, baš ga briga, sedeo u Americi, pisao knjige, nije izašao u stvari iz Rusije bio. Mentalno, vi ste negde mentalno, tu da vam je telo, to je sad sekundarni efekt. Ajde samo da se vratimo na ovo tvoje, ako ću da te pitan sad kada je reč o operacijama, je li ovo, na primjer, ovo namjerno siromašavanje stanovništva koje se ne dešava samo u Srbiji nego svuda, je li to isto deo operacije? Jeste, jeste, zato što to je program upravo što World Health, odnosno ne Svetska zdravstvena, nego ekonomski forum, oni, ja sam tu i navela ove nove mere koje sada najavljuju, koje su potpuno besmislene, ne samo ta šta ćemo da jedemo, jel da ćemo to biti, sad insekti su svuda, jel tako, o tome sam već pričala, imate... Prekida moja kamera, da znaš, izvini Mila, prekida moja kamera, vidim ovde na YouTube-u crno se pojavljuje stalno. Ok, nastavite, nastavite, da. Ne samo to šta ćemo da jedemo, da li su... Znači, podigni taj kabel koji je tu malo prema Mili. Tako probaj, da. Nastavite, vas vidim. U brašnu, svuda, sad imamo neku nemačku aplikaciju koja kad kupujemo u radnji stavite da vidite da li su tu mleli u to insekte ili ne, znači to imamo. Ne samo na tom nivou besmislenom, nego vi imate recimo nove mere koje predlaže ovaj ludak, izvinite, ali stvarno je ludak. Ko?
Schwab, mi to ne zovemo to lomic... blaga reč, mi to blaga zovemo, reč. Da, mi to zovemo kombinovana psihopatska strukturacija sa delirijumom i sindromom hubrisa, ali rekla sam ovako narodskim rečima, on sada, oni predlažu recimo mere, ne znam da li sad to znate, sad recimo ljudi koji imaju višak težine neće moći da lete avionom, evo vam program ponižavanja, sad pre ulaska u avion morat ćete da se merite na kantaru, pa ako imate višak kilograma nema leta. Ali nije još usvojeno, ali su predložili. A zašto su onda u Americi uveli da prekomerno gojazni ljudi dobijaju besplatno sedište? American Airlines je uveo da izbacuju mršave, a uvode debele, jer se u Americi sada vrši ta promocija kako je to dobro i kako su oni diskriminisani. Pa dobro, to je radna patologija. Ja sam svedočila u nekim emisijama u kojima recimo lekar više ne može da kaže čoveku koji ima 200 kila, gospodine, vi morate da oslabite, jer onda se kaže pa vi napadate, to je diskriminacija. Ne možete više da mu kažete, molim vas, morate oslabiti, dobit ćete infarkt mozga, srca, bubrega. Ne smete to više da kažete. To je jedan deo. Ali drugi deo, ja znam šta su oni sad predložili. Nije to još izglasano. Dobro, oni hoće nas da izgladnjuju, to znamo kroz ishranu. To je stara priča, jeste. Znači, to je onaj minimum koji se predviđa, imat ćete taj minimum, bit ćete srećni, nećete morati da radite. Pazite, rad je, čovjek je homo faber, rad je deo identiteta. Kad vam kažu ne morate da radite, nije to za vaše dobro. Time je vaš identitet ubijen. To je u stvari slamanje ličnosti, to je ono personality breakdown. Techniques. I to se radi, onda nove mere su, svi sad znaju da je ograničeno kretanje, imate to 15-minutne gradove, jel to je otprilike, idi brzo, napravi kupovinu i nemoj da izađeš iz svog kvarta. To je sve ograničavanje i kretanja i sloboda i zatvar. To je stvari jedan prošireni lockdown. Mi smo se kod tebe borili 4 godine unazad protiv tih zatvaranja. Sećaš kad je moj Ivdo imao raskrvavljenu glavu ispred skupštine, kakav je ono bio, koliko smo tada, ničeg se nismo bojali, jer čovek kad je na ivici više nema straha. Svi smo izašli, tukli su nas. Uspeli smo to da nema tog lockdowna, ali sad imate drugi lockdown, skriveni, drugačiji, u novoj formi. Otprilike nećete ni morati nigde da idete, a i nema ni potrebe da bilo gde idete. A što biste uopšte i leteli, zagađujete sredinu, jer oni su predložili da samo jedanput godišnje možete uzeti avion. Dobro, sad sirotinja ne može ni to, ali zamislite sad neko ko mora da leti stalno. Ali oni lete stalno. Oni nemaju nikakve ograničenja. Oni da, privatnim avionima, da. Oni idu privatnim avionima. Evo u mojoj knjizi imate čak i to šta rade na tim ostrovima. Sve sam ja to i dala i te fotografije i slike. Tu vidite tačno njihova imena kad se brčkaju u bazenu gde su silovali te male devojčice. Sve sam ja to stavila. Vidite, tu je jedan, nove mere, ovo je čovjek potpuno poremećen, znate, ali oni, i Geisbels, i Schwab, i cela ta ekipa, oni su stvarno poremećeni ljudi. I sad je ontološko pitanje, kako je moguće da je tolika vlast u rukama tih bolesnih ljudi? Oni su bolesni ljudi, oni su stvarno za F odeljenje, ali ugrabili su veliku vlast. E, to je pitanje o kome treba pričati. Kako je došlo dotle da su zgrabili tolike pare? Kako je došlo dotle i da neki ljudi čak imaju poverenja u njih i da podržavaju to što oni rade. I kao i recimo ta fondacija Bill Gatesa koja sada, pošto su izgubili Ukrajinu, sad će u Srbiji te nove tehnologije da guraju ovde i to je sve potpisano da na nama i dalje testiraju. Ja sam rekla da je ovo, mi smo bili, inače Pakistan i Srbija su bili zemlje za test, to znate. To je Reuters rekao, znate, nije nikakva zavera, ni teorija, ni vanzemaljci, ni, mada ja verujem u vanzemaljci, odmah da vam kažem, ja se uopšte ne smijem ljudima koji pričaju o vanzemaljcima, to samo u zagradu stavim, jer sam sigurno da ima života van naše planete i mislim da se stvarno ne treba rugati tim ljudima koji to pričaju. E sad, ne treba to da pričaju usred dnevnika, jer i političke banalnosti svakodnevne, ne treba mešati teme, to je sad nova priča. Ovo sam htjela da kažem, znači, sad je, taj program je jako, jako napredovao i oni su stvarno bolesni ljudi, oni su došli do velikog, velikog novca, dobro, štampalo se tu svašta, jel, to nema pokriće. I taj Gatesbers je, Reuters je zapravo rekao da su Pakistan i Srbija bile zemlje koje je, ajde sad, vlast Srbije dala da se na nama testiraju razni proizvodi. To je zvanična informacija. E sad, zašto su kao nisu krivi ovi, nego je vlast ponudila, evo vam narod, pa testirajte. E sada, imamo novi program koji se uvodi i to će biti ovde dalje. Sad ćemo vidjeti ko će to da dozvoli.
Zato sam ja rekla da ne želim da se svrstavam u ovoj, kako da kažem, VKJ u našoj jadnoj i lepoj Srbiji. Zašto? Kad kažem VKJ, mislim na situaciju političku. Jer to šta će ko da brblja u parlamentu, me to uopšte ne interesuje. Mene zanima šta će da radi na poziciji. Recimo, ja bih volila da neko od tih ljudi dobije poziciju ministara zdravlja pa da kaže neću da prihvatim te programe. Da, mi nemamo ni najave toga. Nema, zato što i ne trebate. Kad dođe, bit će kasno. Kad smo mi najavljivali, kad smo mi govorili šta će biti, pa niko to nije verovao. Posle ste vidjeli da su sve programe straha radili na nama. To je u stvari taj Milgram, jel? E sad, i sad ne pričaju sad će biti ti programi, ne samo genetski, nego razne, to oni to zovu biotehnologije. Ok, znamo kako smo živjeli to zastrašivanje i to sve, kako danas, koje po tebi danas, ono kažemo, nova metoda zastrašivanja, jer oni izlaze iz jednog nivoa straha u drugi, nešto da. Nam novo daju, šta je ono što si primetila novo? Ja vidim stalno, znaš, otvorim taj Kurir koji je pisao svašta o tebi i o drugim kolegama tvojim, oni su, da kažemo, broj jedan po tome, oni stalno imaju neke goste, pa stručnjaci za zemljotrese, pa stručnjaci za klimatske promene. Oni su mene zvali na neku televiziju, ja sam to odbila. Ja sam rekla, izvinite gospodo, jeste vi isti oni koji ste pisali da sam ja korona bitanga, jesmo, hvala. Kažu sad su, evo sve ovo se dešava, kažu vidite kakve su vrućine, kakve je udro klimatske promene, kaže zbog toga se virusi pojavljuju, ljudi umiru. To su šarlatani kojima je dozvoljeno, ali ko njima dozvolje, čiji su to novine? To svi znamo čiji su novine. Kako uopšte sve to je smeće, odmah da kažemo, i oni ne bi trebalo uopšte da iko išta kupi od tog da čitate te novine. To su nepismeni ljudi, neznalice, šarlatani koji puštaju te svoje razne skandalozne teme, jer je ovde samo podražavanje fiziološkog tipa. To je ono senzacija, novac, kupi, ne znam, napadni, pa se onda slikaju gologuze te razne prostitutke, da izvinite, koje pripadaju vlastima, nažalost to je tako, jer mi više nemamo granicu novinarstva i granicu prostitucije. Mislim, ovde je sve propalo i u stvari ovde je veliki moralni pad i to je ono što je meni najtužnije kad vidim da se gubi onaj kriterijum nekog dostojanstvenog života. Imali smo ga koliko toliko, uvek smo imali tešku istoriju u Srbiji, ali bilo je nekog dostojanstva. Ovo je sada, upravo ta skizofrenija je stvorila ovu političku situaciju koja vama deluje sada grozna jer ne znate ko je ko, a i cilj je bio da se ne zna ko je ko. Cilj je bio da neki balavci bez škole zauzmu pozicije. Cilj je bio da se ministarska mesta podele nestručnim ljudima. Ljudima koji ne samo da nisu stručni, nego su negativni, agresivni, destruktivni, to je nagon smrti. Jer onda vam je, to je onaj nacistički program, pustite potpuno poremećene ljude i tu ćeš napraviti takvu skizofreniju i ponižavanje da onaj običan čovek kaže, eto vidiš, mi ne možemo ništa, oni rade šta hoće, oni su tu nad nama, nama neka osoba koja ništa ne zna ni o medicini, ni o psihijatriji, ni o psihologiji, ni o moralu, ni o čemu, priča šta treba da radimo i iza vlast stoji, imate represiju klasičnu, hoćeš, nećeš, onda imate sudiju, imate ne znam tog nekog Milovana Brkića, to sad svi znaju, koji je bez veze osuđen čovjek, ne zna se uopšte zašto sedi u tom zatvoru. Čovjek imate tolike godine, nemamo, on je novinar, pisao je šta je hteo, mogli su da ga tuže za neku difamaciju. On sedi sa nekom nanogicom u kućnom pritvoru, čovjek u tim godinama bolestan, a to je to iživljavanje sadističkih institucija koje u stvari nama kažu, pa vi ste obična stoka, izvinite stoka, ja stoku poštujem, ima divne stoke, evo krave su božanstvena bića, vi ste insekti, možemo da vam radimo šta god hoćemo. To je stari naci program koji sad samo ima nove tehnologije. On ima nove tehnologije, inače program je apsolutno stari i to zna tata Schwab, jer zna šta su njegovi radili, zna i ova Lajene, zna šta su njeni radili za drugog svjetskog rata, zna i Gatesberg, zna šta su njegovi radili i cijela ta ekipa prokreacije, to su progeniture nacističke, oni to dalje sprovode, ali sad šta rade? Sada upravo uzimaju bivše žrtve pa sa njima rade. Bivše žrtve. I tu su jedan deo tog jevrijskog sveta zaveli, to su bivše žrtve, koje u stvari prljaju i rade zajedno. A zašto? Da više nemate nijedan kriterijum ko je dželat, ko je žrtva. To je cilj. Jer vi više ne znate ko je dželat, ko je žrtva.
Što Srbija je mikrokosmos, ovde je sve prljavo, jel, politički. Ali kad pogledate šta oni u svetu rade, jedina dobra stvar je ovo što vidim da ipak u Evropi se dižu ti ovaj nagon života, da će toj Lajen na kraju biti suđeno za ono što je radila, da su počeli ti sudski procesi, da se ljudi strašno bore, da traže odštete za razne posljedice koje imaju, a o tome smo pričali, traže odštete u svetu i to velike odštete. I dobijaju. I dobijaju, da bome. I sad kad govorimo protiv tih zapadnih vrednosti, kako oni, prvo zapadne vrednosti ne postoje, to su vrednosti velikih individua, mislijaca, ja sam to više puta pričala, koje zapadne vrednosti su? Vrednosti jednog Monteskija, Malbranša, Kanta, Rusoa, to su te vrednosti, a ove sada zapadne, to su stvari iz vitoperene vrednosti pojedinaca. Hoću samo da pozovem publiku da lajkuju, pošto krenuli smo novi stream, ajde lajkujte samo ovaj video, prosto da bi više ljudi videlo da smo ponovo tu. Naravno, ustoji, komentarišite i podelite ukoliko vam nije problem, pozovite ljude da nam se pridruže. Sve sam operacije sistematizovala onako urbenički, ja sam ih logički i pedagoški sistematizovala da se vidi šta je sve repertoar od vremena Suncua preko mind control programa do današnjeg programa foruma ovog, nazovi ekonomskog foruma. Ali ako se mi upustimo u to, sada je ovako, Milo, da se upustio prosječan neki čovek, došao je, poslušao ovu emisiju i sad on ide da istražuje. Kako se desi, a ima slučaja da se desi da se ode preduboko i da te informacije pojedu. Znači, neki ljudi dođu, sada slušaju i kažu, e, vidiš, ovo je interesantno, ja sad krenem malo da istražujem. I onda istražuju i dođu do toga da su golubovi, u stvari kamere, da je, nemam pojma šta, da su vanzemaljci, u stvari... Hoćeš da kažeš kako sprečiti paranoju i taj refleks? Teško je. To je dobro pitanje, teško je, zato što je paranoja prirodni refleks kad saznate šta se sve radi i šta se sve smišljeno radi, jer ontologija zla nije zlo crna materija u kosmosu, nego je zlo ono željeno zlo, ono premeditirano, intencionalno zlo, smerano, to je zlo, to je apsolutno zlo. I onda čovjek kad shvati da je sve to, recimo, mnogi su govorili pa to je paranoja, ne postoji eksperiment na ljudima, pa da, ali to su ljudi koji nisu znali istoriju, koji nisu znali šta je u 18. veku govorio Thomas Robert Malthus. A ja sam rekla, ljudi, on je rekao u siromašnim kvartovima Londona, pa spešujemo virus kuge. Šta će nam ta sirotinja? Moramo da ih sklonimo. Znači, onaj ko ne zna istoriju, taj se zapanji, začudi, može da upadne u paranoidni šub, to pitate, to je tačno. Da nema ništa, ništa ne veruje, sve je namješteno. Može, ne, može, to je realna opasnost, da dođe do... I postaje agresivan. Da dođe do takozvane generalizacije, može da dođe, ali ja razmišljam o ovome. Ti znaš da sam ja sve vreme govorila da ima vrlo inteligentnih ljudi koji su naseli na sve prevare. I onda sam rekla da sama inteligencija, sam kognitivni faktor nije dovoljan da biste prepoznali to apsolutno zlo. Šta je potrebno? Potrebno je imati neku dozu kreativnosti i duhovnosti. Bez toga ne možete da vidite prevaru. Ja sam znala mnoge ljude, neki nisu više i na ovom svetu, prevareni su, jel? Koji su bili dosta inteligentni. Onako ona suva inteligencija, ono što se zove sad autističar visokog nivoa, oni su manipulativci, znaju logika ovoga. Da, ali nema ništa duhovno, nema ništa arhetipsko sačuvano u tim ljudima, nema ljubavi u njima, nema talenta, nema kreacije. Prevareni su. Ne mogu da vide. Ja kad sam videla da dolazi ta prevara, ja nisam imala nikakve dokaze. Ja sam samo sanjala da nešto nije u redu. Mislim, doći će u jednom trenutku. Tvoje biće je osjetilo, što kažeš, koji ja, da, niko i većina gledala sigurno su osjetili. Doći će, pa normalni ljudi, pa seljak na njivi osjeti, šta je ovo, bre, zašto moram na njivi da se pokrivam, da se maskiram, da... Dođu posle dokazi, ali ono što vas spase u životu, ali stvarno što vas spase u tim najgorim situacijama života, to je taj unutrašnji glas, to su drevni Grci lepo kao Daimonina opisali, koji vas upozori, koji izađe obično kroz san, jer snovi nas upozoravaju, to je sad moja tema iz moje struke, oni su fenomenalni kad želite da se zaista strukturirate i oslonite se na unutrašnjost, ne možete pogrešiti. Ali, ako se samo oslonite na suvu inteligenciju, nema to ništa. Sad mi je palo na pamet, vidim da se držiš te teze,
slažem se s tom potpuno da je podjela između ostalog najbolji način za kontrolu, ali tako, znači i ekstremi. Mislim da su ekstremi... I ponižavanje. Dobro, ali to onda kreće samo od sebe. Ponižavanje jedni, druge ponižavaju i idu u ekstreme do tog nivoa da fizički ugrožavaju jedni i druge. I sada, kada to kažemo, onda moramo da postavimo pitanje kako onda ljudi da idu protiv toga. Znači, znaju svi, ne gledaju televizor, ne slušaju radio, ne čitaju novine. Ali vidiš da su da je internet, koliko god da pruža pozitivnih stvari, koliko god stvari možeš da naučiš, toliko možeš i da klikneš na pogrešan link da. I da te odvede negde gde će ti biti sa namerom darknet, ispran mozak, da, zvanično. Da, ne, da. Ne, darknet, ma darknet je super, nego odvešćete na Facebook. Evo, najveća opasnost za nekog je da klikne i da ode na taj Facebook, gdje se filtriraju sve informacije koje Zuckerberg pušta sa potrebom da dođu do tebe. A to ne možemo izbeći. Ono što kontrola je opšta. Ono što možemo da izbegnemo, to je gledano čisto teodicejski, sve se kontroliše, sve se špionira, sad ovo nije paranoja, Echelon sve registruje, ali ne može sve da analizira. Znači, kad im zatreba, oni analiziraju. Tih raznih paranojka po svetu, po tim službama ima koliko hoće, što se sve skida, to se prati. Ne mogu sve da analiziraju. Ja uvek dajem odgovor iz šahovske igre, pošto sam predavala studentima nekad i veštačku inteligenciju, morali smo da pričamo o tome, zato što je to početak od Beljajeva, ruskog pisca, i onog profesora Dauela, telo bez glave, prvi kompjuter. Ona radi po principu našeg mozga i ti neurologi Neurološki zakoni su dali prvi, kako da kažem, prve metafore za računar. Danas računar nam daje feedback za to kako da proučavamo mozak i tako dalje. To je uzemno dejstvo. I onda sam uvek govorila, najbolji program, ne možeš kao prosečan igrač šaha da pobediš, ali kao kreativac koji skoči, napravi kreativni skok i nešto neočekivano, pobeđuješ ga. E, taj skok, ta neočekivanost, ta duhovnost, taj unutrašnji glas, e sad me nećete, tu oni ništa ne mogu. Kontrola je opšta, to nije paranoja, to je matter of fact, to je činjenično stanje stvari. Svi smo u svetu kontrole, ovo jeste svet Huxleya, Orwella, što god hoćeš, ovo je apsolutna kontrola svega, ali ne može sve da se analizira, ne može sve da se shvati i ono što je najvažnije, to je taj kreativni moment koji smo mi na kraju kraja, kako smo mi ovaj program traumatizma i maltretiranja koji mi je, kako smo mi to pobeđivali? Pa se sećaš da je bilo ono rušenje, pa humor, pa zavitlavanje, pa taj moment talenta, on je sve razbio. To je taj imunitet i to su ti mehanizmi odbrane kojima oni ništa ne mogu. Apsolutno ništa. Kad je tvoj ljubimac Kon rekao nećete pevati, evo sad ide Božić, nećete pevati ni za Božića, stavite maske, šta sam ja tad rekla? Otvorite ljudi prozore, urlajte, svi pevajte. Ući će vam virus, nek vam uđe, slobodno, otvarajte. Sećaš kako smo se borili? Znači, akcija, reakcija, kontra, udri. Ne, to se danas radi na drugim frontovima, naravno. Ne samo kad je reč o COVID-u. Pa evo mediji u Britaniji... A ne, ali COVID dalje traje u drugom obliku. Kako ne? Pa evo sad je Mirror piše, britanski, onaj Daily Mirror piše, da Mirror u stvari piše, ne grlite bake i deke, počinju oni ponovo. Ukoliko niste primili booster, pa jel ovaj Daily Mail napisao, izbacio studiju, ne znam koji je radio studiju, gde piše kao da ljudsko disanje, samo naše disanje doprinose klimatskim promjenama. Sad ću ti kažem kako sam se ja borila u Parizu, ono najgore doba. Ja dođem, ali to je, zašto to? Zato što to nije nestalo. Ja sam rekla od početka, ljudi, kakav mind control program nikad nije nestao, samo se nastavlja sa novim nanotehnologijama i sad imaš daljinsko ovo elektromagnetno delovanje. To se radi ko ni pojade. Mass shooting je posljedica toga, evo ja pišem o tome šta je mass shooting, koji je kod nas novina, pa taj nas možeš daljinski da obradiš te adolescente, nije problem. Evo, tu sam se objasnila. I ne, Šarlata, ja sam objašnjavala neurološki kako na njih deluju, kako deluju na neurotransmitere koji će od tebe stvoriti suicidnu ili depresivnu osobu. A to se danas jako lako radi. Odnosno, može lako da se radi. Bilo je u to doba, ja siđem u metro, strašno, nisam mogla da prepoznam Francuska zemlja slobode, ono, uđem, ono, Achtung, stavite maske, stavite, dobro, ajde, kreće to, idu svi kao ovce, i sad stanem pored onog voza, svi oni kružići gde smeš da staneš, kao i kod nas što je bilo, ali tamo onako red. I naravno ti van kruga, on te uteruje, stani u krug, pa da li je ovo normalno? U ovoj zemlji da li je normalno?
I onda ja, sad taj očaj moj, ja kažem mužu, rekao, pusti me, ja ću u ponoć ponovo da izađem u metro i da malo se prošetam. Odem ja popodne, kupim farbu koja se teško skida. I uđem uveče, onako prikriveno, sad oni, malo je manja bila gužva, verovali ne, ja gledam sad gde su kamere, one, to je bila regresija, ali to je borba tvoja u toj regresiji. I sad gledam gde jeste, gde nije, eto ta paranoja, ajde, da li snima. I u tim kružićima samo crtam kukaste krstove. Samo crtam, neki nisu mogli da se obrišu do danas. Ja kad dođem danas, pogledam moje delo, rekao, ovo je ostalo super. Rekao, sutra će znati gde stoje. Veruj da je to je ta, kako da kažem, pozitivna transgresija. Nećete više, dajte, idemo rušimo histeriju, rušimo ludilo na kreativan način. E, to je nama jako mnogo pomoglo i to mi u našem srpskom narodu imamo taj dar da se zato mi imamo crni humor, zato što je taj humor u tim najcrnjim situacijama i nastao. Znači, on je bio borba za život, da se ostane živ, a pošto je bila užasna crna situacija, onda je ispao crni humor. Mi imamo više crnog humora, ovo kad analiziraš ove humore drugih zemalja, to je sasvim, kod Engleza imaš onu intelektualizaciju, znaš, kod ovih imaš, ali nigde nema tog najcrnje koje mi imamo zato što je to i nastalo u takvim situacijama kao borba za život, da, ono, nagon smrti skloniš, da preživiš. I to je bilo najjače. E sad, nastavljaju, ja sam rekla, ovaj program poniženja je mnogo jak, ta depersonalizacija koju rade, oni to stalno rade, ti globalisti rade, zato što je njima cilj ovako, pogledaj, nas je nekoliko, to o tome divno piše ovaj i Pierre Jovanović i ovaj, kako se zove, Filipe Mar u svojoj knjizi, šta su sve radili, koliko je ljudi ubijeno, gde je sklonjeno da ne bi mogli da svedoče, naročito velikih stručnjaka, lekara koji su užasno napadali, pazi, najveća imena su napadana, a razni mediokriteti su pričali, Nobelovci su napadani, to je bilo rušenje. Padali ljudi sa zgrada po Americi, da, po Evropi, pa što kažete i u Rusiji. I onda je išla ta depersonalizacija koja je nacistički program, u stvari to je inkvizicija još dobro znala, ali to je strašan program ubijanja ličnosti. Više puta sam govorila zašto u logorima tim nacističkim, zašto odmah svakog ošišaju do glave, a tako bude lep kod ti, ima tako lepu kosu, a ti si šarmantan, ali oni, i žene i devojke, zato što oni počnu svi da liče. I onda kažu, a pa ko sam ja? On više sebe ne doživljava kao objekat. U jednom trenutku, kaže jedna logorašica preživala, kaže, počeli smo da se smemo, mi sebe više, mi smo stvarno stvari. Ako uvedu to, Mila, da svi budu ćelavi, ja stavljam periku. To, ko Šaban pokojni, neku laka zemlja, sa šiškicama ovako i ja ću... Ja sam to radila kad su ovi idioti zabranili ljudima od 65 godina da izlaze napolje. Znam, da, sećam se toga. Znači, a ja mom suprugu stavim, on je tu bio blizu, ja sad stavim neku periku, onako, znaš, rok, pa ne, neko lance. Možno jaču. Da, pa lance, pa kažem, uzmi ovu žvaku, duvaj taj balon i on izlazio tako. Ali ne postoji drugi način zaista otpora tom globalističkom monopolu nad našim umom, bukvalno ne postoji. Postoje razni načini borbe. Postoji frontalna borba koju mi svi znamo, to je ono narodno-slobodačka borba, izađi pa se tučeš, pa sad znamo šta su klasični ratovi, ali kad je ovaj psioprat i kad je izbrisana razlika između crnog i belog, namerno, kad su ljudi dovedeni do totalne skizofrenije da ne znaju kome da veruju, a to je bio cilj da nemaju nikakav kriterijum, onda je jedini način borbe rušenje tog ludila na ovaj, jer poslednje što mi u psihijatriji radimo, da vidimo da li je neko skroz psihotičan ili nije, jeste smeh. To je poslednji onaj limes, da li možda se nasmeje samom sebi. Ako ne može, to je đavo odnošalo. Ali, kada može, dobro, onda možda se radi. E, taj mehanizam odbrane, a smeh je fantastičan mehanizam, čak i bio ako crni. Nema veze, neki i crni. Kod nas je sve crno, na raj, pakao, seksualno, smrt, ne, u srpskom humoru je sve crno. On je strašno dobar, jer on, to je svođenje na apsurd, on te probudi, ono kao da te ošamario dva puta. Kao što radimo sa histericima kad počnu da vrište. Ja sam to imala u jednom avionu davno kad sam bila studentkinja, idemo, letimo za Ameriku, samo što se nije srušio, žena vrišti, plače, steward lud, ovako, ja kažem, idite ošamarite je.
Pa ne mogu putnike, pa morate. To je recimo naša metoda, morate. A koji je, koji je? Lupi je dva puta prestala. Da, ajde, da šta, sad kad se ovo spomenuli, ali pamtim sve naše emisije i naše razgovore i siguran sam da o ovom mi nismo pričali, ja verujem da nisi pričala ni na drugim kanalima, ali verovatno ljudi nisu ni smeli o tome nisu da pričaju. Nisu smeli, pa da. Ko je po tebi, da kažemo, ajde, u zadnjih 100 godina, u prošlom veku, najznačajnija psyop operacija, da, tačnije, psihološka operacija. U prošlom veku, znači u 20. veku. Slušaj, ja sam je opisala operacija Adolf. To je bio uvod. Operacija Adolf? Adolf. Zbog Adolfa Hitlera? OSS, ne zbog njega, zbog čovečanstva. On je beznačaj. OSS, preteča CIA, je imala fantastičnu dijagnostiku. A to je sad ipak bolje su radili nego ovi danas. Znači imali su vrhunske psihijatre i oni su pratili, jesu pale banke, jesu, jel palo sve, jeste, jel kriza, jeste, to su 30. To su koje godine, 30. godine? 30. godine, 20. kraj 20. godina, kad ide ono, konje ubijaju, zar ne, jel, imate čuveni film. I onda ide, jel treba novi rat, treba, jer kad god padnu banke treba novi rat, pa taj, pa ovaj rat sad na Bliskom istoku. Bez obzira da li mi, šta mi pričamo, da, Gaza, Jevreji, to je opet rat za energente, to treba znati. E sad, znači, pale banke, treba novi rat, uvek se izlazilo tako, a kako ćemo novi rat? Nemački narod je veliki narod, velika kultura, velika muzika, nauka, nije to bez veze, mislim, to imaju ljudi neku kulturu. Pa gledaj profile koji su nam dobri i onda prate tamo, razne su oni pratili, ali Adolf je bio najbolji. A ko je pratio? OSS, to je preteča CIA sa vrhunskom ekipom psihijatara, 1000 puta boljom nego što sad ima ovaj program Bill Gatesbelsa, idiota ili onog Švaba. Ovo su šarlatani, ali su dosta obesni šarlatani jer imaju dosta štampanog lažnog novca. Tako je, da, ovo su bili baš ono da kažeš učeni. Učeni ljudi, pazite, i Cameron, i Hebb, i ta kasnija garnitura, pa i taj i Ash, i Milgram, i Carlsberg, to su bile, ali ovi su imali svoje psihijatre koji su za njih radili svesno, vrlo obrazovane, oni su napravili najbolji profil i taj, zašto ja kažem operacija Adolf? Zato što operacija Adolf je ceo čovečanstvo poremetila. Nije bitno da li je on jedan lud, ne, mislim... Jeste, bravo, tako je. Sve je poremećeno. Potpuno novi poredak. Pa onda opet novi i to je prototip za sve nove poredke koje ćemo dalje gledati. A šta je bila operacija Adolf? Je li talentovan? Jeste. Evo, ja imam slike njegove, nije on bio baš budala. On je lepo slikao. Nije tačno da nije primljen na akademiju. Da. Nije tačno da nije primljen, nije imao talenta. Nije primljen zato što... Ja sam vidio njegove slike, da, lepo slikao. Da, a zašto nije primljen? Zato što je OSS rekao, pa nemojte da bude primljen, onda nama neće biti potreba. A on je njima bio potreban. Šta je problem? Problem oca, kao kod svih nacista. Sad povedite, možete da pravite analogiju sa Srbijom. Ili ekstrema. To samo po sebi, pazite, zašto je to bitno? On kao privatno lice, nikog to ne, to živi svoj život, on je i nekrofil bio i koprofagija i što god hoćete i mislim svega je tu bilo. Ajde, živi svoj patološki život. Međutim, studiraju kognitivni faktor, inteligencija visoka. Nije tačno da je glup, vrlo visoka inteligencija. Drugo, nije tačno da je neobrazovan, vrlo obrazovan. Vrlo obrazovan, iz knjige se vidi koliko je obrazovan. Nije tačno da nije talentovan, čak ima dara i za to. Odlično govori, odličan besednik. Veruje ono što govori. E sad, to je ono najgore. To je ono najgore. Za razliku od ovih sad u Srbiji, evo vraćam se na te izbore, jer ti to si pitao, da niko ni u šta ne veruje. I svi su lažni, i to se vidi da su lažni. Ovaj veruje. I kad neko veruje, onda frekvencija glasa je drugačija. I zašto je on mogao te mase da zapali? Pa zato što to zaista veruje u to što priča. I onda su rekli, fenomenalan profil, ovaj vodi naciju direktno u rat. To nam treba. Ta operacija, jedan hića, nije bitno. Ta operacija, to sam ja napravila buku, ta operacija je promenila čovečanstvo. Dovela nas dotle da sve drugo što se dešavalo posle tog rata je u stvari bio dalji test. I to se nastavlja, i taj mind control program počeo posle toga, jel? Ali nije teško primetiti. I to se nastavlja danas. Ali nije teško primetiti danas, evo to što ti kažeš, u nekim liderima, kao pokušaj kopiranja samog Hitlera.
u gestikulaciji, u načinu govora, u ekstremima. Pa ne znam da li vežba bi pred ogledalom, ali oni za razliku od njega vjerojatno ne veruju u to što pričaju. Neki imaju problem oca, ne znaju ko je otac ili znaju pa ne primaju. To je jako bitan faktor kod muškaraca. Mislim, sad govorim stručno, jel? Od puberteta pa nadalje, nadalje jako je bitno da se to, jer ne može da se stvori dobar super ego i ego i ego i super ego, ako je ta figura oca poremećena ili misteriozna, što je bio njegov slučaj, a sad napravite analogiju i sa Srbijom, pa onda te seksualne perverzije koje bi bila lična privatna stvar, šta koga briga, da ti nisi ušao u opštu priču, pa onda ta zapaljivost koja je u stvari osveta i neprihvatanje samog sebe, i to su elementi koje su ovi fantastično prostudirali i rekli mi imamo najbolji mogući profil i na tome se radi svi današnji. Lideri se tako biraju, ja tu imam jedno 10 najmanje dijagnostika. Ali ovo nisi stigla sigurno zato što je on nov se pojavio, ispratila si ovog Argentinca, Javiera. O da, pa on je... Njega! On je prevrtač, je on? Da. Prevrtač ili je ono... Ili je on, da kažemo, deo operacije, je zaveo jednu Argentinu, veliku zemlju. Jeste. Pa to je ovaj čovjek koji isto tako ni u šta ne veruje, pohlepan na pare, analna struktura, to su ti analci, jako je bitan taj analni moment, to znači grabljivost i ona vertikala gore-dole i ta sadistička crta koja može biti u infantilnoj verziji kod njega, a može biti i u drugčijoj. To je... Nema ženu, nema nikoga. I Hićan je imao ženu. Hić je žena cela Nemačka. On je tu bio fantastičan. Oni su rekli, sve će se Nemice zaljubljivati. Jer on neće da se ženi. On se ženi Nemačkom. Sada uzmemo, ovaj se ženi Srbijom. Pa zaljubljivali su se i u Tadića su se zaljubljivali. Pa dobro, ono, lep pisao. Ali Tadić nije u tom fazonu. Ne, pa dobro, Tadić je inteligentniji. Tadić spava do 11, to ne može. To je druga priča, nije on taj profil poremećen. Ali ovo je bilo trijažiranje koje do dan danas traje. Na taj način je izabran neki i Zelenski koji stoje na budala, mislim, ono... Eto, da, eto primjera. Na taj način je izabrana Berbok, evo, meni su... I ta mala, da, ono, kad sam bila na Happy televiziji, ne znam da sam je kod tebe, bila sam na Happy televiziji, zovu me u te aktuelnosti, jednom sam je samo... Pa si rekla da je šta, perverzna da se... Ne, ja sam otišla, jednom su hteli da pitaju kakav je stav o ratu u Ukrajini, odnosno o operaciji, jel, u Evropi. Ajde sad da pričam šta priča, ne znam, na Unog de Gola, pa ajde, otišla sam. Bili su ljubazni i tako, ali tačno rečeno šta ne sme da se kaže i upozorili su me. I sad ne sme politika, ne sme unutrašnjost, ne sme vlast da se napada, ajde, rekao sam došla da ne idem sad kući odmah. I ja tamo, i kažem, počnem da pričam o tim profilima normalno i kažem, eto, imate ministarku u Nemačku koja je bila prostitutka. Tu se Nemačka digla na noge zbog toga. Ma nije Nemačka. Jeste, ma je. Ma nema, kakva ne, pa meni Nemci pisali, gospođo, nije bila, nego jeste. Jeste i dalje. A ovaj me zove, ovaj, Milomir, i kaže, joj, napravila si nam problem, joj, svi pravi. Rekao, slušaj, nemoj da me zavitlavaš. Koji sam ti ja problem napravila? Evo je slika, pogledaj njenu sliku, raširene noge, žena. Pa dobro, žena nije imala šta, prodavala se za pare. Imaš tu sliku autentičnu, ovako, raskrečila noge. To je neukus, to je prostakluk. Ali ne bi ona kriva bila da je ona na Pigalu. Idi tamo pa se tamo prostituiš i pa dobro, nemaš pare ako ti to nije odvratno prostituiš. Ali ne. On je hoće da. Ona je. I tu da dođeš, da pričaš ti o sad o geopolitici, ko je kriv, ko je pravo. Veze nema, ona nema mozak. Ona je inače glavna za uvođenje zelene agende u Nemačkoj. Ona je i ministarka spoljnih poslova. Ona priča šta Rusija ima od naoružanja, šta Ukrajina ima naoružanja, ko treba da ide na sud, ko čekaj bre glupača jedna. Ovo vam pričam kako se biraju ti ljudi. Naravno, iza takvih profila, kao što je ona, kao što je Trudeau u Kanadi, isto jedna budala, u stvari jedan poremećen čovjek, adolescent, onako, onaj površnji adolescent. I on je perverznjak. Infantilan, da bome, perverznjak, infantilan. Iza njih su ovi starci, kao Schwab, Soros, Rockefelleri, ti starci, pohlepni, nekrofilni starci su iza. Nema ništa protiv staraca, svi ćemo biti starci, ali govorim o zlu. A onda puste te marionetice, te glupačice,
samo pričaj da treba rat, pričaj ovo, pričaj ono. I onda imate jednu seriju, sad je to moda u Evropi, male neke novinačice upošljavaju da one pričaju o ratnim dejstvima. E sad, ali pazi sad taj styling, te novinačice sve moraju da budu onako kao ovde sa nekih televizija, onako naš... A bolje tako da mi bude nego da mi bude dobro, kao one sa, dobro, sa onih dobro, zapadnih televizija. Ali pitanje je šta je cilj, da li da to gledaš ili... mora bude lepo za oko, bre mi. Znam, sad... ali one idu na to da ti čuješ ta priča. I ona lupetaju ko je šta, pa onda kao mapa, pa sad imaju tu tehnologiju, pa kao daj pusti mi mapu u Ukrajinu. Da pa crtaju. Pa... Da. Pa sad se ona razume, ona zna neko selo, pa ona zna šta imaju, pa zna šta je atomske, pa zna šta je nuklearna energija, pa zna... A to je, u stvari, dobro, to je jedna metodologija, svima je sad to jasno, nije to toliko ni nešto spektakularno, ali cilj je da se izaberu ljudi koji ni u što ne veruju, koji nikakvo iskustvo nemaju, koji nisu dozreli, pa evo imamo mi to u Srbiji, ko su ministri, ko su ljudi, koji je prosek godina tih ljudi, koji... apsolutno nemaju nikakva iskustva, ni ljudska, ni profesionalna, ni stručna, a posebno je cilj da se uništi svaka, ono što se u svetu zove meritokratija. A to znači da ljudi koji nešto znaju, koji su stručni, koji su kreativni, koji su nešto radili, koji imaju delo, da se oni sklone. Pa čekaj, jedan od glavnih statuta novonormalnog i velikog reseta je zabrana razmišljenja. Znači, da su najveći kriminalci oni koji misle. Da, to je, imaš danas onu parolu, razmišljaj glavom dok je to još legalno, dok i to ne zabrane. To ne mogu da zabrane, ali to se radi tako što čovjek poludi, pa onda nije više sposoban da misli. A boga mi, efekat posle ove operacije, ovaj C-19 je bio vrlo snažan. Mnogi ljudi su stvarno poludeli. Mi smo svojim očima se uverili sa ljudima koji su... Kupili. Evo ja sam danas imala... I to za vrlo kratak period su bili slavljeni. Evo ja sam do dana današnjeg, gdje devojka skače sa sprata u mojoj zgradi, tu su ušli neki novinari, hvala Bogu da nisam bila tamo. Šta imam ja da pričam o tome, to je strašno. Ali mi smo preneli na nultoj tački, hoću da pozovem gledalce, imate ovdje u četu, možete da zapratite Telegram kanal nulta tačka. Mi smo na nultoj tački baš pisali nedavno o slučajevima psihološkog poremećaja kod vakcinisanih. Sve masovnije, ne mogu sad pa tačno ti da ti citim. Pa ti si jedini koji je bio hrabar da prenese, to su istraživanja, ozbiljna. Zašto? Pa zato što je taj otrov, Spike, probio encefalo, odnosno hematoencefalnu membranu i otišao ka neuronima. I on izaziva zapaljenja velika u mozgu. Ja sad pričam jednostavno, jel? Izaziva velike poremećaje neurološke i to je činjeničko stanje stvari. Vi ako poremetite već funkcionisanje nervnih ćelija, gubitak sna, sve a danas se radi, pazi, sama činjenica, evo, sad će reći ovo je opet neka teorija, nije, nemački hemičari, naučnici su pokazali da je u određenim serumima bio onaj oksid grafena, je li tako? Koji je provodnik, u redu, to sad sve znamo. Mislim, snimili su, sve činjenički dokazano. Nije bilo svuda, ali bio je u nekim. I sad pazi, on je provodnik, a to znači, šta to znači? To znači da reaguje na elektricitet, je li tako? Srce je električan organ. Kad se onaj sportista zalauka na, zašto padaju na terenu? Evo, padaju svaki dan, nastavlja se, padanje se nastavlja. Zašto? Zato što kad počne ta akcija, kad taj elektricitet bude jak, on tad baš deluje taj serum koji je primio. I normalno da tada sve blokira, zato dobija infarkt, pada, srčani zastoj ili smrt. Isto to je, odnosno slično je to u mozgu. Slično je to u mozgu. Sad ti možda deluješ preko tih provodnika, recimo teorijski se može delovati daljinski na lučenje neurotransmitera. Od toga da li je serotonin, dopamin, norepinefrin, kako će da ti možda napraviš čoveka suicidnog ili depresivnog. Pa onda se čudi što imaš kod adolescenata mass shootinge, što imaš likove, doduše to nije novo u tim nekim zemljama, kod nas je novo da dođe učenik pa da pobije razred, tako. Pa dan posle toga još jedan... Ja sam opisivala mass shooting kao metod, ne kao sociološki fenomen, nego kao neurološki fenomen. Kako se to danas može daljinski raditi
u principu, Boga mi, nije to više princip, to i rade. Sad s tim što već imaju patološke profile. Oni imaju patološke profile svih adolescenata postkomunističkih zemalja, da se razumemo. Nemojte misliti da je to paranoja. Napravljeni su patološki profili vulnerabilnog doba, a to je adolescentsko doba, to je osetljivo doba, napravljeni su patološki profili na ovom području. Zašto? Na ovom, jer smo mi siromašni, uvijek se to radi u siromašnji. Misliš da mogu nas da provale? Baš onako, kao što mogu Šveđane, kao što mogu, na primjer, ne, pazi, jedno da izrade profile. Ne, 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 jedno je da li oni mogu nas da dotuku nekim metodama pogrešne karakterologije. Mm-hmm. To ne, jer to su za vrijeme bombardovanja bacali neke traktatose koji su bili smešni. Znači, etnopsihijatriju ne shvataju, to je izvesno. Ali imaju profile. Bugarska, Makedonija, Crna Gora, Srbija, ne znam, Boga mi, Hrvatska, Slovenija, imaju profile adolescenata osetljivih koji su, imaju neke krize, svi adolescenti imaju krize, ali koji su recimo u tom nekom težem stanju i onda gledaju da li su, gledaju najviše poremećene i aktiviraju, oni se teorijski mogu aktivirati kad zatreba. To je isto jedna metodologija. Da narod ne misli da je to neka paranojna priča. To je jedan metod. To se radi. Ti profili se rade. Kad dođu u te zemlje siromašne u koje mi spadamo, pa kažu testiramo kreativce. Znaš, za Fulbrighta, naprimjer. Daćemo mu Fulbrighta. Ili daćemo mu Humboldta. Ne. Oni prave profile koji su im potrebni. Pa sad nekom će dati i Fulbrighta ako je sposoban. Ja? A dođe neki tamo mali Laza kao genije pa uništi srpsku ekonomiju. Jel? Pa sad on je bio genije, pa vidjeli smo kakav je genij. Uglavnom, onda ide ono Kosti i sve one tamo sekte pa ih zalude. Oni su već skloni tome, znači tu uzmo već profil koji je sklon tome, to su slabe ličnosti, dosta perverzne, načelno, oni to sve fino vide, pa kažu ovi su dobri, ajde malo još da poradimo na njima. Pa ako zatreba, izvući ćemo ih. E kad su ih izvukli, onda ste dobili tu Berbok, onda ste dobili Zelenskog, onda ste dobili Trudeau, onda ste dobili ovo što imate u Srbiji. Da, u Argentini, ste, da. Pa čak i Meloni. Pazite, ona je malo bolji profil, ali ja sam od početka znala da je u Aspenu i rekao, ova žena, mislim, Atlantista tu nema vajde, a nije mnogo ni poštena i oni, sad će da spasi Italiju. Ja sam rekli, jeste simpatična, sve rekao, nema ništa od ovoga, ona je odavno studirana. I ona je studirana. E sad, pitanje, vaše bi možda pitanje bilo, a šta, kako ući, a da nisi iz te grupacije? Može i to, može, ali tu mora jako velika sposobnost da se to prokljuvi, da se, ne, kao što ja recimo kad pričam sa raznim tim, eto, ti neki kandidati koji su mi nešto kobajagi nudili, ja njih vidim, ali ne želim da oni vide da sam videla i onda to tako nekako sve sredimo, ne sme se pokazati, a onda ideš dalje dok to sve ne raskrinkaš. Mi smo sad to, evo ja to sad ovako raskrinkavam, a mogu da, u Evropi sam isto pričala, Boga mi, naši prijatelji razvalili su sve to, izlazete, pa Sagatori italijanski je puno uradio, psihijatar. On je puno uradio, on je odmah dao profile. I Trudeau i Macrona i tako redom je išao, pa ovaj, ono, to, svaka mu čast. To je moralno delovanje. U Srbiji niko, sad da ne ispadne da pričamo samo o svom konju, jer što bi rekao narod, ali zaista niko nije smeo da da neke dijagnoze. Niko. Ja sam to rekla, ne bojim se, evo tu je i taj jedan odavde, morao je jedan da dođe iz Srbije, ove druge neću ni da pominjem, niko ih ne zna u svetu, beznačajni su, a i ovaj je beznačajan, ali mesto mu je tu u tim profilima i to ne reći ima sindrom hubrisa, pa to ima pola Srbije, ima taj sindrom, nije to, moraš da daš detaljnu dijagnozu i to da kažeš bez ostrašćenosti, bez mržnje, čovjek je pacijent, da vidimo činjenice. Znači, šta su činjenice? Behavior. Šta je behavior? Govor, rečenice, ponašanje, sve to iznesi, pa pokaži tu nekrofiliju, pokaži te detalje, dokaži. Eto, ja sam to radila iz moralnih obaveza. A gledaj sad ovu stvar. Ljudi, na primjer, koji su skeptici po prirodi, što je zdravo, oni su također skeptici po pitanju kad se pojavi neka osoba, vrlo lako su zavedeni da je ta osoba pogrešna, da je ta osoba
ubačeni element da je ta osoba... Razumeš, znaš zbog čega ti kažem? Zato što nama ovdje, i to sam rekao 100 puta, nama ovdje sam Hristos da dođe, ovdje će da viču za njim pojedinci da je udba. Znači, i onda se to proširi... Ali ima i ono druge. Ima i one druge naivne srpske, ima i te, kako da je, kulta ličnosti. Ima i oduševljenja naivnog infantilnog. Ja za njega lep, pametan, ovo ono, pa se onda brzo razočaraju. Imate opet oba. Ali oba su ekstremi. Oba su ekstremi, da. Pa to je klackanje, to je slabost ličnosti. Kažnjavanje nagoni, a sredina je jaka ličnost. Ovo kad ciklira i klacka se, to su slabi ljudi. Ali mi to imamo u kolektivnoj ravni. Oduševimo se nekim, a onda ga udri, pljuj, posle. A mislim da mi to imamo ovdje izraženije više nego što to ima, na primjer, u okruženju. Da je Srbija specifična. I to je tačno. To je mnogo gore nego u Sloveniji, u Hrvatskoj, pa i u Bosni i Hercegovini. Jeste, to je tačno. Mi smo onako baš ne verujemo, kao da nikome ne verujemo. Prvo velika investicija, nerealna, infantilna, naivna, to je, kako bih rekla, u stvari matrijarhalno, to je ono, uvuci ga u sebe, progutaj ga, divi mu se, oduševi se, a onda posle ide strašno razočarenje, udri, zlikovac, nije bilo kako treba, onda ide ono kažnjavanje, zato što i ona preterana projekcija je u stvari sam sebe čovjek kažnjava, onda jer ona je bila nerealna, to je psihotično doživljavanje. Zato sam ja rekao ljudima, sada izvini za izbore, ljudi, nemojte previše, ako se previše nadate, ako ste otišli u taj ekstrem, da se previše nadate, plaši se da ćete se u jednom trenutku previše razočarati. Pa zbog toga ja nisam tebi htjela da kažem da se svrstavam, jer ja neću se svrstavati. Ne svrstavam se ni ja. Neću da vidim šta će da rade. Tako je, ali kažem samo prosto, ljudi, evo i sama kažem, znači okej, sve to stoji, ali samo imajte jedan delić mozga koji vam daje šansu da možda ne bude onako kako vam je rečeno i kako ste zamislili. Ukoliko se budete razočarali, onda ćete se razočarati u sve ostale. Promašene emotivne investicije su strašne, onda ide osveta, onda ide griža savest, onda uvek ide krivica, ide uvek u agresiju, u ebome, i onda ide u kažnjavanje, pa to je ovo, pa to je ono. A pre toga su mnogo investirali, to je jedna dosta infantilna stvar, zato što su ljudi očajni i zato što im je potrebno da se identifikuju sa nečim dobrim, lepim. Potrebna im je nada da neko želi da ih spašava. Da, to je Hristos spasioca, to je arhetip spasioca, to je Hristos. Znači, svaki revolucionar je bio Hristos, on spasava, a posle ga vešaju ili šta rade. Ali svaki ponavlja zato kad vikne za mnom, jer idu svi. I onda posle toga dolazi to brzo razočarenje, ali kod nas je to posebno, u našoj istoriji je to uvek bilo, mi imamo slepog vođu. Nama je slepi vođa, dođe do jame i svi ga do te jame prate, neko, Boga mi, upadne. E, onda posle toga ide sad udri motkama, sad u jamu, u jarak, ona se izda, ona se... A uvek smo to imali u istoriji. Pazite, to su neke konstante, nažalost, naše istorije. Naš srpski narod ima neke jako lepe osobine, ali ima i neke strašne koje se stalno ponavljaju. To smo imali sa Pašićem, to smo imali sa... Mislim, ono, davno je to počelo. Šta su radili Obrenovići? Pa da, ali šta su akademici radili Obrenovićima i na koji način su prezentovali delove tela Drage Mašine? To je stvarno divljaštvo. A to su akademici? Mislim, kakve danas akademike imamo? Imamo ovog za semafore, što kaže. I guranje sa balkona. I ne samo to, evo sad, pošto smo u ovoj eri te naprednjaka, pogledaj samo istoriju naprednjaka u srpskoj istoriji, pa to je očaj. To je regresija bila na kanibalizam, mislim. To je, bukvalno su strašna regresija. Da. I to baš kao kod ovih koji zamišljaju da su životinje, ali imamo i to u psihijatriji, taj poremećaj, pa ujedaju ljude do krvi jer stvarno zamišljaju da su u obraze, da su vukovi, psi i tako dalje. Vidiš, ja sam i kroz moje emisije i razgovore sa tobom ili sam uvek pokušavao ljudima da porode na svom samopouzdanju. Da je to po meni prva stvar, da veruju u sebe pre nego u druge, da se ne oslanjaju
na druge više nego na sebe. Misliš da je to onako, kažemo, dobar put da čovek, jer kažem ti, šta sad neko ko sluša i kaže, pa niko živ ne valja. Pa valjaš ti. Pa da. Tvoja ti si sebi dovoljna. Tvoja svesna procena koja ne mora nikome da se svidi, ali ljudi, ja sam tako izabrao i držim to i držim se na tom putu, neću klati. Znači, to su ego snage, kad vi uravnotežite se. Pazite, previše oslanjanje na druge je u stvari nerazrešen edipalni konflikt, što bi rekli psihoanalitičari. Sad neko ne voli taj rečnik, ali mi to poznajemo i u biološkom delu. To je zapravo... To se do 6. godine nešto nije razrešilo u ličnosti i stalno je potrebno podvođenje pod majčinu suknju ili pod, mislim, znamo šta je već. E sad, to u kolektivnoj ravni jeste jako veliki problem. Mi smo imali tešku istoriju i ti si u pravu kad kažeš da je u regionu manje toga. Pa ima takav utisak u razgovor sa ljudima. Ni ti, ni naša druga braća nisu imali lako istoriju. Slovenci su imali tešku istoriju kad gledaš bar kroz njihovu literaturu, bilo je to sluga Jerne i njegovo pravo, imali su i oni tešku istoriju. Ali tačno je, da li je to zato što imaju drugi modus u tom protestantizmu koji je njih, ili katoličanstvu koji ih je malo tradicijski smirio ili ih više vratio, ne znam, mi imamo u suštini lažni individualizam u Srbiji. A oni možda, protestanti su gajili pravi individualizam. Sad, na stranu to što ja razne stvari zameram kalvinistima i tako dalje, mislim, filozofskim zameram, ali jesu gajili koncepciju pravog individualiste. Znači, ako si individua, individua si, uzmi odgovornost na svoja pleća. Nemoj da glumiš individu, pa onda kad treba, hoću da mi, drugim rečima, ako želiš da živiš u kapitalizmu, nemoj da moliš da ti država okreći sve, nego onda shvati da to moraš ti da radiš. I mene pitaju zgrada, ja ko će ovo da čisti? Pa čisti ti, bre. Tako je. Ne, pa joj, je li ima neko? Pa nema niko. Pa kako ćemo? Pa tako ćete, lepo, da imaš da zasučeš u kave i da čistiš. E sad, kod nas je taj lažni individualizam vrlo jak, zato što ljudi ovde svi hoće da budu kao samosvojni, ali kad im nešto zatreba odmah, gde je majčina dojka? Daj brzo da sisam. I onda, a to je država. Daj, molim te, donaciju, daj. Mi dođemo iz sveta, pa ja običan čovek, profesor, nisam ja milion. Jel možeš, molim te, da uložiš, da ovo doma, ljudi bre, hoćeš da ideš da radiš u svetu? Hoćeš. I znaš da pereš prozore? Znaš, ajde, ja te šaljem u New York kod Srba naših, ili nije bitno šta su, ali da pereš prozore. Joj, pa ja ne bi, ja bi samo pozajmicu. Pa ne može. E, kad smo kod donacija, možete da donirate, imate PayPal. Dobro, evo, napravo sam to. Imate PayPal link, možete tu da kliknete i da donirate, eto, pomozite. evo ti. Aj, ne morate, mislim, sve jedno. Da. Super, baš smo napravili. I znači, taj lažni individualizam se ogleda u tome što kad zagusti, opet traži pomoć. Stalno pomoć. Drugo je to šta je solidarnost. I kako mene? Zašto mene? Zašto smo skloni toliko kukanju? Evo, i tome smo skloni. Lele i kuku, kuku i lele. Pa dobro, znači, to je istorija nam je gadna bila. Gadna je bila i ona... Samo kukaju, pa meni hoće da ovo, mene hoće ovo, dobro, to mene. Su odbrambeni mehanizmi. Ti koji kukaju, njima je najbolje. Neko kriv, uvek ne, neko drugi. Njima je najbolje, ti koji kukaju, to je politički. To je, meni je jedna prijateljica rekla, joj, kaže, ako se ne žalim suviše, svi me gledaju popreko, moram, kaže, čim dođem na posao, ja počnem se žalim, da ne bi mi zavidili, znaš. To je sad, to je kod nas licemerstvo, rajetinstvo, imamo mi toga, imaš kod Čajkanovića, Cvića, Tvorikovića, Filipovića, gde joj oće, što je fenomenalno opisano to rajetinsko, kako se... Hoću da se, vratit ćemo se na knjigu, zašto vidimo ovde stvarno sama poglavlja koje su vrlo interesante, pogotovo te osobe koje su ju obradila ovde, ali pošto sam i stavio zaista naslova i pričali smo preko telefona o značaju te iduće godine. Koji po tebi događaj bi iduće godine mogli onako da promene neku situaciju? Ja ću odmah da kažem, u sledećeg godine su izbori u Americi, ako dođe do njih ili na koji način dođe. Šta ima tu još i kako gledaš? Nažalost, ja mislim da će biti građanski ratovi svuda. Da će se ovaj bliskoistočni sukob svuda proširiti. Evo, to je već sad. Zašto sam ja, ja sam sad malo ređe u Parizu, a više dole na obali, gde suprug ima kuću. Malo, malo pa neko nekog ubode tamo u metrou.
Bila je, videli ste onaj nedavno slučaj, bila neka žena, izašla sva zabrađena, ušla u metro, sad ću sve da vas dignem u vazduh. Naravno, oni zaustave metro i oni nju izoluju, spasu putnike i traže od nje, ti specijalci traže od nje da digne to, da ju skinu te opasače, ali ona ne da. I onda su morali, i onda su ju ubili. Da, a jadna žena, ja mislim da ona ništa nije ni imala. Ali hajde kažemo, da nazovemo stvari pravim imenom. Kada je reč, doći, skoncentrisat ćemo se i na SAD, ali kada je reč o Evropi, a samim tim i Francuskoj, ti ljudi koji mačetama ubadaju i ubijaju, ti mladići koji su ubili malog Tomasa, da, ovaj, ti si to tako, ispratio, da. Ti ovaj, koji kod... Al tako, u centru Pariza pre tri nedelje je iznabadao ljude, znači to su sve ili migranti ili potomci migranata. Nažalost, da. Mislim, da. Bliski istok i Magreb. Jeste. Znači to je. Nažalost, onda ja pitam, jel to dugme Soroš pritisnuo? Jeste. Za pobunu. Jednim delom on to manipuliše, jer on ovaj upravo njih, Boga mi neke i naoružava. To je ta večna igra, potreba nam je destabilizatorski faktor. I to stalno rade kad vide da na nekoj populaciji mogu udri, pa to su ti muslimanska braća, mislim, šta su, vase koji ih je stvorio. Oni to dalje rade, a s druge strane imaš i ovu zlojeđenost i naravno loša politika celog zapada prema tom bliskoistočnom problemu, jer ne rešavaju pitanje, ne teraju ih da sednu i da se to razgraniči, nego samo puštaju i samo podržavaju jednu ili drugu stranu i onda to nema, to osveta ide. Meni je jako teško da to gledam, jer vidim da se širi se svuda. Ali vidiš, ja ne želim to u Srbiji. Eto, ali primećuješ tu šizofreniju? Pa naravno. Baš u toj, na primjer, podeli Palestine, između jeste. Palestine i Izraela, baš velika šizofrenija. Jeste. I koja se prelila i kod nas. Jeste. I to će da bude, ako se tamo ne smiri, to će biti sada, čak će ova Ukrajina biti zaboravljena, završit će se, a ovaj će se iskonski blisko istočni rat, ja kažem iskonski, jer oni ratuju kako je sveta i veka, ovaj proširiti na sve kontinente. I nažalost, ja ovu godinu vidim, mislim da će svuda biti ti incidenti, dok se tu nešto ne razreši na tom njihovom terenu. Tu se moraju dve države napraviti, sad je teže nego ranije, mnogo teže, lošu politiku Zapad vodi, Rusija može to da reši, ali ni oni ništa ne rade, on recimo Putin može s jednima i s drugima da priča, pa i on je nešto spori, njemu odgovara da se malo... Skrene priča sa Ukrajinom. Da se skrene, da bome, da. Tako da je to mnogo, mnogo opasna stvar, onda diraju Iran, ozbiljnu državu, jako opasnu državu, kad počnu njih da diraju, to je mnogo gadno. I sad, a kad uzmemo u obzir da se 2024. na primjer organizuju olimpijske igre u Parizu? Pa to, će biti kao Minhen. Ja se toga plašim. I ovi ovde šta je trebalo tu da na ovaj teren... Da domaći prave, teren pa Makabi uzme. A zašto? Pa zašto sad? Da, to meni isto nije jasno. Pa da, ljudi, kažete, mi ćemo da civile spasavamo i na jednoj i drugoj strani. Ali nemojte da nas uvlačite u to. Da, mi smo neutralni, držimo se. Ne, moraš, pa to ne može drugačije. Bez obzira na naše emotivne, koje kome bliži, ko ima prijatelje, gde i tako, ne možeš, zato što napravit ćeš problem Srbiji. To samo pokazuje do koje mere su oni nestručni, nekompetentni, da mi ne imamo nikakvu spoljnu politiku kako treba, nema ni diplomatija, nam je to tek to ni pojada, ali nemaju ni stav. I onda, pazi, oni glasaju sada, kad smo mi pričali treba biti neutralni, dobro, sad su zauzeli neutralni stav, ali pazi, sad su zauzeli neutralni stav prema ovoj humanitarnoj pomoći. Pa ne možeš da budeš neutralan prema humanitarnoj, idioti, mislim, neutralan si prema političkom ratu koji se tamo vodi, što se kaže, ono, 100 godina najmanje. Ali kad je humanitarna pomoć, pa ne možeš tu da budeš neutralni. Oni uopšte ne shvataju, tu se vidi koliko su to nekompetentni ljudi i to verovatno vlastima u Srbiji odgovara da takve ljude stavljaju. Oni tamo dižu ruke u ime ovaj, u jednim nacijama diže, to je sin nekog pisca koji se baš nije proslavio u Parizu, ali sad da to ne pričam, on diže ruku u ime svih nas. Mi uopšte ne znamo šta u ime srpskog naroda ti ljudi rade. E to je ono što je nedopustivo. I sada, da će doći gori ili bolji, da imaš makar nekog Ivu Andrića, da imaš makar nekog Crnjanskog, da imaš makar neke ljude iz onog vremena koji su imali određeni, pa ajde, tog Dučića i ta, stav prema stvarima,
ti sada imaš najobičnije bednike koji nemaju pojma šta je spoljna politika, ništa ne razumeju, poslati su tamo da odrade nešto što ni ovaj ne razume, ali mu je rečeno tako ćeš morati da uraditi. To je užasno bedno kad znaš da mi imamo kompetentne, stručne ljude. Ja sam neke sad vidim te ili vidim ko su na tim listama, pa to je sačuvaj Bože. Pa pitam neke moje prijatelje, što vi niste na listi? Aj dobro, ja, kod nas je uvek ljubomora kad nešto radiš u svetu, ja to razumem, mene za to neće. Ali vidi, sad sam pričala s jednim prijateljem koji sve zna i geopolitiku i sve, pa što ti nisi? A kaže, ne mogu, ja smetam njima, onda ne mogu oni tu da se promovišu. Pa ti kandidati, kad pogledaš njihove biografije, pa to je mučenje. E to je ta vraćanje na, kako da kažem, ne samo negativna selekcija, to je blago rečeno, nego vraćanje na to da te ponize, da ti kažu može svaka iz javne kuće da dođe pa da bude ministar. Može, zato što mi to hoćemo. Da vidite da možemo. Vi ste obični insekti, ko vas pita šta, mi ćemo da stavimo. I onda, kako ćeš to da rešiš drugčije? Ja sam ti rekla samo revolucija, ali ta revolucija o kojoj ja pričam, da narod, pošto kod nas je revolucija samo sa komunizmom povezuje, revolucija je preobražaj. Da, bilo da, koji. Da. Kao kad ja kažem ja sam socijalista. Ja sam socijalista, ja to uvijek kažem. Ali bila i ostala. Oni kao, au, vi ste, čekaj ljudi, imate socijalne monarhije. Evo ti cela Skandinavija, socijalna monarhija. Jer naši ljudi ne razlikuju tip uređenja od programa. Tip uređenja će je da li je monarhija ili republika, sad to drevna Grčka su respublika. Jel? Monarhije su tradicija, ne samo naša, nego svih zemalja. Jel? U redu. Ali to je oblik upravljanja. A program je da li se ti boriš da taj radnik ima šta da jede, da to dete siromašno ne otruju, da može operacija bude besplatna, da može ovo da... To je program. I oni to brkaju i onda uopšte ne znaju čemu pričaju. Pa onda ta levica i desnica, to je tek katastrofa. Inače u svetu je to katastrofa, kod nas je posebno debilno ko je desničar, ko je levičar. Niti je ko desničar, niti je ko levičar. Niti oni znaju šta je desnica, niti znaju šta je levičar. Ti si u knjizi svojoj obrađivala si taj woke-izom, taj pokret da. I taj sam izom. Ali ja se sećam isto jedne studije koju smo obradili iz Drezdena, u Drezdenu je nešto rađeno, gde je rečeno da su u današnje vreme ti woke ili ti ultralevičari postali veći fašisti od desničara. Pa to je zapravo to o čemu i pričamo. Znači, to je ono što je Sun Cu u svojim strategijama zvao staro vino u novim čašama, novo vino u starim čašama. To znači, uzmi metodologiju neprijatelja i okreni ga za, boga mi ne 180, da, za 180 stepeni, jer ovo 360 je vraćanje na istu poziciju. Znači, okreni ga. Kao kad su uzeli ovaj komunistički znak za znak liberalnog kapitalizma, Šoroševska, tako. Tako je. Kao što su uzeli, ima milion takvih primjera i tu se namjerno uzimaju takvi znaci. I sad ti imaš ljude koji tvrde su levica, no oni nemaju pojma šta je levica, ali taj program je rađen od 60. godina prošloga veka i počeo je baš u Francuskoj sa 68-ima, gde je bilo mnogo poštene dece i tako i kod nas, jel? Ali nisu shvatali šta se dešava. A šta se zapravo dešavalo? Tu je krenulo to društvo zabave, o kome izvanredno piše francuski pisac Guy Debord. On je na kraju, nažalost, izvršio samoubistvo, jer došao je do nekih, ajde sad to nije tema, ima izvanredna knjiga njegova o društvu zabave, koje, i uvijek je govorio, sve će se ugušiti u zabavama, sve. Politika ide u showbiz, i to danas vidimo, ali nije problem što se oni tamo skidaju i, ne znam, rade te programe, drži američki general manje više, to se radi u siromašnim zemljama, nego što nijedna promjena politička ne može da se sprovede na ozbiljan način, jer mora da se završi u zabavi. Zato je svaki ludak, sad ceo svet sve više sad ludaka. Imaš, jeste, i sad imaš... To je Boris Johnson pokrenuo. Briše, ja mislim, da, od njega smo zaboravili, to je jedan baš ludak. I sad imaš ovaj levičarski pokret, koji uopšte nema veze sa levicom, jer sve tradicionalne teme, desnice su tradicija, porodica, arhetip, svi smo desničari, jer ja recimo po svom zanatu moram da budem desnica u tom smislu da tvrdim da smo mi karike u dugom lancu predaka, jer mi jesmo, imamo kolektivno nesvesno, bez tog si psihotičan. Znači, ako gledamo tako, ne, arhetip, tradicija, istorija, jako važna.
i porodica, imate kolektivno, porodično i individualno nesvesno, tri tipa nesvesno. Znači, tu sam desnica. A s druge strane, jesi li za to da, da ne rade deca u rudnicima noću, što bi rekao Emil Zola? Jesmo. Jesmo li za to da bude bar neka operacija besplatna? Jesmo. Jesmo li za to da možda plati infostan? Jesmo. Pa tu smo levica. Da, ali oni znači, su promenili sad, celu, sve su, pogled. Sve su promenili. Zato ti, kažem, zato ti kažem da sama podela na levicu desnicu već je bila uvertira za, tu, za taj programski spremljiv. A kako da nazivamo to? A wokeizam je... Znači baš tako da ga nazivamo wokeizam. Po meni je, ne, wokeizam je nihilistički pokret. Da. To je pokret smrti. To je pokret smrti. Oni misle da su, zašto? Oni su sve tradicionalne levičarske teme iskorenili. A to je bilo radnička prava, solidarnost, ne znam, penzija, sve ono, trla babala, što je vrlo bitno u životu. To su sve sklonili i bacili se na seksualnost. A program panseksualizma u politici nije naivan. To je bio program odstranjivanja levičarskih ideja. I onda su socijetalnim takozvanim problemima, da li se zadovoljavaš seksualno ovako ili onako, zamenili sva radnička prava. I to je bio program koji je namerno guran da niko više ne prije... To je bio program porobljavanja. Jer sad ne može da izađe radnik Renaulta pa da kaže ljudi ne mogu u 5 sati da počnem posao kad je vaša pištaljka zazviždi u 5, nemam kada da pojedem za ručak. Ne može više radnik. Nego ga sad pitaju koja je vaša seksualna sklonost. Znači, ta, kako se osjećate? Kako se osjećate, hoćete da promenite pol. Znači, sada ta bivša tradicionalna levica, protiv koje niko ne može da bude, ona je bila humana. Ona je prirodna, organska. Ona je, tako je, tako je. Ona je, kao što je prirodna i ovaj arhetipski, desničarski moj, ona je zamenjena tim panseksualističkim programima, to je namerno rađeno, da bi se zapravo, da bi veliki kapital, beskrupulozni kapital, ne onaj pošteni narodni, jel, gde se zna mala, srednja i mala preduzeća, to je pošten kapital. Onaj makro, tajnovit, spekulativni, koji danas porabljava ceo svet, da bi on vladao, potrebno je bilo da se sve prave levičarske ideje izbace i da se zamene seksualnim pravima, pravima pola, da li hoće da se spava sa životinjom, sa ovim, sa onim. Legalizacija narkotika. Sve je to bilo, to je bila zamena teza, to je bila zapravo jedna vrsta diverzije, dobro izvedene, sa naravno ljudima niske inteligencije, ali kad krene masovno to krene i time su pokrili. Sad je wokeizam došao do svog paroksizma, oni su sada promovisali nihilističke vrednosti kao vrednosti levice. U smislu, evo, idu po obdaništima razni transgenderi koji deci pokazuju, ne, evo, samo nešto da pokažem, evo, da vide ljudi koliko je to strašno, da ne bi ispalo da pričamo samo teorijski. Pazite sad tu poruku, ovo su ovi koji se kupaju na ostrvu gde su silovali devojčice, imam sliku... Kod Epštajna? Da, ali slika sa njihovim imenima, evo, svi zagrljeni u vodi, ti starci zagrljeni, evo sad, zašto sam ovo htjela da pokažem, samo da vidim, da nađem, da vide ljudi koliko je to u stvari strašno, dobro, ovdje su pacovi, ovdje je ovaj naš miljenik... Koga traviš, Trudova? Ne, nego da vide zašto je ovaj neurološki program koji uticanja decu Melanija dok nije Trump spasao te prostitucije i svega. Nemoj Melaniju da ne, ona je... To je slovenska... To je svetlo Slovenije. A to ti kažemo, ovaj čovjek ju je spasao, ona je bila u tom programu manekenki, ovaj, spasla se. Evo ga otac Nicole Kidman koji je radio kao crni psihijatar, on je bio zadužen sam, zato je Nicole Kidman imala nekakvu karijeru, ona je glupa žena. Ali kad je vidiš, sve ti jasno. Tako je, ali imala je karijericu da snima neke loše filmove. Zašto? Zato što je njen otac imao zadatak da samo pedokriminalitet opravdava. Znači on napiše dečji fantazam. Nije silovano dete, nego dečji fantazam. To je radio za veliku vrhušku i onda su ćerku time gratifikovali. Evo vidi, pogledajte sad ovo. Ovo sad narod ne može da vidi. Pogledaj svi sad šta, poruka deci. Pogledaj ovo. Da, eto, to, ja sam baš to i hteo da te... Šta je da ovo te sad poruka? Pazi, šta je dete koje gleda ovaj sadomazohizam? Šta je dete? Pa sutra rob. Ono će reći, a gde je onaj koga su vodili u lancima? Pazi, ovo do 6. godine. To je strašno. To je to rano utiskivanje. To nije racionalna zona. To je strašno. To su sutra mazohisti. A to su robovi.
Ali gledaj, to sam teo da te pitam, ok, znamo, ali tako, travestita ima dobro, još odavno, ali tako. Pa to mene, sad, nek žive oni svoje živote, ali... Transgender i sad smo dobili... Ne, pazi, postoji razlika između ovih koji žele da promene tako pol. Je, tako, imaš transgender, imaš travestite. Onaj koji želi da jedno bude pola danas, a drugo sutra, to je nemoral. Da, da, da. A onaj koji želi da promeni pol, ja njega razumem i potpuno podržavam. Ali gledaj, šta je onda sa tim ljudima koji žele da budu psi? Evo, tu sam bio i sale ovdje kod mene, pa sam ja dao ideju da prodajemo granule tim ljudima. Ali, pa evo ti vi vezani da, na lanci. Ali, ali čekaj, šta je... to je sada masovno. To vidi, je masovno. Imaš tu više kako fenomena. Se ti osjećaš, kao pa ti pričaš sa raznim ljudima, a da ti se bavi, kod tebe dolaze kulturni ljudi, imaš, ali sigurno sam učila. To ima više, krene kao moda i smejurija, ali ličnost propada u međuvremenu. Kako neko o sebi kaže ja sam pas? Ne, ne, ja hoću budem pas iz mode. Ne, pa dobro, to su ljudi već koji su poremećeni, ali ima i oni koji nisu poremećeni i koji idu kao krene u ludu, znači u igru. Međutim, nema igre u patologiji. Zato sam ja rekla da ovi umetnici koji se igraju sa smrću nisu umetnici. Evo i tu sam ih obradila. Ne, neću sad imena. No, bez, ja držim. Znaš, o kojima govorim. Ima umetnika, pravih stvaraoca, na koje crna psihijatrija ne može da deluje. I takve imenujem još iz prošlog veka, pa i danas. To su oni sublimirani. I oni su imali poremećaj, ali su sublimirali i ne možeš im ništa, jer on je to obradio u velikom delu i neće biti poremećen. Ima svoje probleme, ali ne može da ga zloupotrebiš. Ima onih koji su lažni, koji nisu stvaroci, koji samo glume da su stvaroci, u stvari nemaju dara u sebi, njih crna psihijatrija lako koristi i tu sam ih navela i te slike pokazala kako oni njih manipulišu sa tim raznim ritualima. To je monarh radio, satanistički rituali krvi, to je monarh. E sad imaš taj monarh u modernoj varijanti i tu uzimaju te, znaš, ono, igram se sa leševima. Ja sam rekla da igre sa smrću nema. Nema. Možeš ti da pišeš o smrti, pisao je Tolstoj o smrti u romanu Ivan Ilić. Pisao je u muzici Wagner, Tristan i Izolda. Pisao je Čajkovski u svojim, pisao je Rilke u svojoj poeziji, pisao je Jankelević, filozof u svojoj filozofiji. O smrti imaš među umetnicima, svi su oni bili neki melaholici koji se bave smrću, ali nema igre sa krvavim ritualima, jer su oni sublimirali. Onaj ko ne može da sublimira, ko zapravo nije stvaralac, nego samo glumi, a zapravo je slaba, bolesna ličnost, on ide u te, njega crna psihijatra uvuče u te krvave rituale, to imamo razne koji nisu to pevači, oni se deru bez veze, vrište, jel? I onda oni kaže, mi se igramo sa leševima, to je neki performans. Nema performansa sa leševima. To se zove nekrofilni karakter. Ali to možemo da stavimo pod to i sestru rođenu Velimira Abramovića. Ja nju ne poznajem. Ne, mislim, ali to je igra. Ne znam kako je ona došla. A si vidjela te fotografije s njim? Jesam, jesam. To nekrofilija? Pa... ili satanizam, ili... Bazi, pa onome što radi... Moljenje đavolu i to. Pa po onome što radi, jeste. Sad, kako je ona uvučena u to... No, to me ne interesuje. To, da. Pravo ti kao što me ne interesuje, nego sam teo da pitam... Pa, vidi, ako ti... ako su to stvarno, sad ja ne pričam o njoj, pričam o ovima koji su još groznije stvari radili. Recimo, puštaju krv na toj deci, šta zna. Pa, čekaj, mislim, o čemu ti mi pričamo? Koji je to performans u pitanju? Čak neka to i nije dete, neko je to plastično dete. Neka su napravili lutku. A to nešto, to su ozbiljni poremeći. E sada, upravo ova nova metodologija crne psihijatrije, koja je nekad vezivala u staljinizmu, ne znam, disidenta za krevet, pa kažu ti si protiv druga, Džugašvilija, znači da si schizofrenik, to imaš kod Snježnjevskog, on je lupao od Lunci, Morozov, oni, kako je ko protiv Sovjeta, kaže šizofrenija, tamo je bilo isto opasno. Sada je to zamenjeno na drugi način, sad su svi koji su stvarno bolesni, zdravi, a ovi zdravi su bolesni. To ti je to staro vino u novim čašama, novim vino u starim čašama, o čemu pričam, Sun Tzu je to znao. Znači, izvrni da mu pomutiš mozak, kogniciju, da dovedeš ga do takve skizofrenije, da ne može da razlikuje šta je dobro, šta je zlo. Pa su to radili u COVID priči, jesu radili da ljudima slude. Jedan kaže, ovaj najopasniji na svetu virus, sutra kažu nije ništa. Kažu maske štite, sutra kažu ne štite. Odličan lek, sutra kažu otrov. Su namjerno radili.
Nije to je bio program, nije to bilo slučajno. Ja sam odmah rekla, ljudi, ovo rade namjerno. Onda me napali, eto ona, ne znam, znam šta su radili. To je sve, svaki trećerazredni lekačić zna da je govorio protiv rečnosti po programu. Šta, pa ja sam pročito 2-3 studije i ušao već u celu tematiku, mislim, koliko je to... A to je program sluđivanja, a inače on se u crnoj psihijatriji zove poseban program skizofrenije, koji se radi na zatvorenicima, recimo Guantanamo, ne znam, tamo, koji treba da daju priznanje o nečemu što nisu učinili. I onda se oni dovode u takvu situaciju, tako je, da nemaju više kognitivni reper, pored fizičkog mučenja, ajde da to ne, da, ovo je čisto psihološko, da on više ne zna šta priča, on ne zna više razliku zdravog bolesnog, odnosno tačnog i netačnog, njemu je ta kognitivna zona potpuno poremećena, nema reper više, i onda u tom trenutku oni izvlače što god hoćeš iz čoveka. Jeste, druže, priznajem, sva sam uradio. Znači, to su metodologije. Imaš, ja sam pričala o, imaš jedan manuel, odnosno kako mi to je, udžbenik američki, koji se zove Kubark, u kome, evo ga tu, čak sam dala i dve stranice tog udžbenika, pokazala sam dve stranice, evo su. Evo, kako mučiti pacijente, zatvorenike, evo. Evo, kaže, pain, pazi, američki udžbenik, evo. Ne znam, fear, dobro, fear campaign, to se podrazumeva. Pa onda ide arrest, dobro, posle arrest to dolazi. Pa onda ide narkozija, pa ne znam, na kraju conclusion. Pazi, cela metodologija kako se od nevinih ljudi, ili relativno nevinih, da, pravi. To su stare metode, to je znala verovatno i inkvizicija. Nije to počelo s nama. Ali, šta je sad novo? Nove su nanotehnologije, nove su elektromagnetne. Sad se to primenjuje globalno. I globalno se primenjuje. Znači, oni ne moraju više čovjeka da zatvore, da ga vežu za krevet, sad se to radi daljinski. I onda se čude što imate mass shooting u školi, što neki maloumnik ode pa pobije sve. Može da se radi daljinski, pogotovo ako je primio to što treba u telo, jel? Jer to su sad ti provodnici, može elektromagnetnim metodama fenomenalno da se radi. Može. Pitajte našeg Nikolu Tesla. Ali znam, ali ja sam uveren da može i bez toga da se... Pa naravno da može. Ja sam vidio svojim očima ljude kontrolisane bez bilo kakve... Pa znaš zašto? Zato što su naši talasi mozga, neka vrsta elektromagneta, mi delujemo, sve je talas oko nas. Znači, ne moraš čak ni da ti, evo, ja sad na tebe delujem da recimo imamo iste misli, tako? Naravno da može. Ali ovo su već studirane metode kako da se... Da, ovo još kad krene masovno, još kad krene... I onda je, kad smo već s tim vokizmom da ti to završimo, onda je to od toga jedna nihilistička ideologija napravljena da oni idu sada u obdaništa, evo to sam dala sliku kako idu, i toj deci malo se prikazuju tamo polugoli, pa onda ne znam, vezani, pa ne znam... Ljudi, mislim, to je odvratno gledati i ovako. Oni to sad malo i deci koji, kao ne znaju, klinci ne znaju šta je to. I to deca upijaju, to je najstrašnije. To rano utiskivanje je najstrašnije. Od te dece prave ljude kojima će to sutra biti potpuno normalno, ali najgore je što su stvari od te dece prave ili dželate ili robove. I to jeste program. E ta nova generacija koja izlazi, to će biti ljudi koji će svakog novog Adolfa da trpe. To sam primetio i to sam isto čitao, da su ove, ajde, generacija, što kažu ovi Amerikanci i Zapadnjaci, Gen Z, ali to su ovi koji sad imaju 20 godina. Da. To je ta generacija. Ali imamo ovu generaciju, to je, kako se zove, posle X. Pa da. Kaže da će to biti nenormalno. Strašno. Ja se sad već plašim kad gledam. Da njima neće smeti ništa da se kaže, da će to biti toliko sklono histeriji da mi ne možemo da verujemo. A imaš i drugi projekat koji se radi, to se sad u neurologiji zove, pošto mi predajemo šta je autizam, ima više tipova autizma, imaš ovaj organski, imaš onaj skroz autodestruktivan, gde se samo povređuje dete. Mislim da se razume, može biti i odrastao, ali sad govorimo o deci. A imaš ovaj psihogeni. Prestaje da govori, ne komunicira. Sad tu je neki šok psihički bio, ali zaostaje. Jer govor je vezan za mišljenje, čim dete ne govori, tu već zaostaje. Kognitivno. Pitanje je kako i kada se to može nadoknaditi. Može, ali treba raditi. E sad imaš, to je taj klasičan autizam koji i Aspergerov sindrom koji mi predajemo, znamo šta je. Mada je autizam je velika misterija, ali naravno i neki
neki pogrešni tretmani ga... Pa je bilo pre autizma? Ajde. Kako da ne? Pa kako? I od početka prošlog veka? Ma bilo, da bome. Pa samo su ih klasifikovali drugačije? Pa bilo, ko što je bilo padavice od doba Rimskog carstva, epilepsija. Ali sada ih povezuju usko za vakcine? Zato što one provociraju još jače, nisu one uzrokovale primarno, nego samo, da bome, još doprinose. Ali sad imaš jednu novu kategoriju koja se zove autističari visokog nivoa. I sad ja kad to predam u neurologiji, šta je sad to? Da gledam šta je sad to? Pazi, to je vrlo zanimljivo smišljeno. To su deca ili adolescenti koji su fenomenalni na matematičko-logičkim operacijama. Ali socijalna inteligencija im je nula. I oni kažu, pa dobro, on ne shvata ljude oko sebe, nema emocije. Nema emocije. Pa nije važno što nema emocije. Viš da je dobar, performativan je, on radi na računa, čekaj. Ta deca, koje sad tako sa njima posebno rade, to su već poremećene, ali baš ih tako, kako i da zapečaćuju ih takve, to su mladi ljudi bez emocija, koji su kao, nisu glupi. Dečeš bolji profil nego naručenog ubica, to je idealan profil. Ja stalno govorim da bez paralelnog razvoja inteligencije i emocija u detinjstvu nema zdrave ličnosti. A tu se insistira da se samo nauče da tapkaju, da nešto računaju, da to, jer u detinjstvu im više ne daju ni bajke u kojima dobro pobeđuje zlo, niti im daju tu moralnu priču koja naravno u životu ne postoji takva, ali mora da se introjektuju u ranom detinjstvu da bi neko verovao u nešto, niti im daju neku pravu veru u dobrotu, u pobedu, u sila dobra nad silama zla. Ne. Igraj se ti, sine, samo ti da budeš performativan, da naučiš to nešto. I to su potpuni emotivni idioti. I onda imaš, onda se mi čudimo kako postoji slučaj deteta koje pobije razred ili pola razreda i posle pita je li neko na mrežama pričao o meni. Mi se čudimo. Dobro, to su psihopatski karakteri, to je jasno šta je u našoj dijagnostici. Ali kako je to nastalo? I sad se forsiraju takvi adolescenti. Znači oni, stručnjaci crne psihijatrije, znaju da ta deca moraju drugčije da se vode, ali ih puštaju tako bez emocija, daju im otprilike, igrica je, ne znam, Pentagon bombarduje neku zemlju, igraj se dušo s tim, pa kad pogodiš tamo gore ljudi, ali ti kažeš da si pogodio. I on se od početka tako igra. Jao, ha, evo, vidi gore ljudi, ha, ja sam dobio. On nema ni jednu emociju i to se tako vaspitao, to je sad novi isto program, da bi sutra upravo napravili od te dece, to su u stvari robovi, roboti. Roboti, klasični, roboti, da, roboti, klasični, sa živim mesom, da. I onda se za razne egzekucije koriste, zato što to nema emociju nikako, znaš, nema emociju. Pazi, genom, naš DNK ljudskosti je emocija. Nema drugog DNK naše ljudskosti, ne postoji. Inteligencija je važna, ali bez emocije ti nisi ništa. Ti nisi ništa, ti ako ne... I misliš da će, da na takav način će ono, kažemo, ubiti emociju, izjednačiti budućeg čoveka sa veštačkom inteligencijom? Tako je, upravo to, sad se odlično dao djekla. I to ima jedan ludak u Francuskoj koji je isto jedan autističan neurotičar, on je dosta inteligentan, ali ništa drugo. On se bavi sa... I on, njegove argumenti su u Francuskoj ovakvi, ja sam polemisao se. Ovako, veštačka inteligencija već zauzima prostor. Znači, ljudi ne mogu da je prate. Ajde da u svih ljudi, čak i onih glupih, napravimo inteligentne. Da im to sve lepo stavimo u mozak, pa onda on kaže, i Bill Gates kaže, isto ja bi i svojoj deci te čipove u mozak stavio. Jel? Pa što ih ne pošalje kod Ilona Maska tamo da mu ugrade? Pa i on je nešto da li pričao, da li bi stavio. Ali on već stavlja. A Schwab bi da se zaledi u tečnom azotu, da bude besmrtan. Mislim, starac je, umreće uskoro. Ali on bi... Da li će, dobro. Ako je uspeo Javier, ovi iz Argentine, da ima 4 klonirana psa, da ima 4 klonirana mastifa i da ih naziva moja deca, oni meni daju savete, oni tako išu u kampanju, ovi psi meni daju savete. To su 4 klonirana psa, 50.000 evra košta kloniranje jednog psa. Pa joj nije ni skupo. Onda misli da ne mogu ljude da odrade. Pa nije skupo. Džabe bre. Pa da. Razumeš, a šta će im duša? Čekaj, ali... Kad i nemaju. Da, ali pazi, ovaj ide na to da on se probudi za, ne znam, 3 veka, znaš.
Toko Woody Allen u onom filmu, ono, pa, kad se probudio u budućnosti, da. Da, a njeni Francuzi imaju divnu onu seriju Thibaut, znaš, potovanje kroz vreme kada da. Nađe na WC-u, pa kaže izvor vode. Da, to su ovi, ja znam, one lap. I onda baca one hranu robovima. Da, pa jede, ono iz toaleta, da, one. Pa baci. Ja nisam protiv nauke i fantazama ljudskih, bio je Jules Verne, bili su genijalci koji su dobro proći šta će biti sve, ali sam protiv te sebičnosti, jer kad Schwab govori, on ne govori kao čovjek koji želi svima to, da ti želiš svima besmrtnost, ja bi tebe razumela, dobro, radimo na tome, to je ljudski, mi zamišljamo da jednog dana budemo besmrtni, nije to, mada bi naši oci rekli ne može i tako dalje, dobro, u prirodi je čovjeka da traga. Ali kad on to neće za većinu, nego će samo za sebe. Za odabrane. Da, za odabrane, da, to ti je ona stara ideja, jel? Mi smo faraoni, a vi vucite kamenje za piramide. Znači, to su bolesni ljudi, to su stvarno bolesni. Evo, Jeff Bezos je rekao, imaju oni svi slične izjave, vlasnika Amazona, on kaže, ja u budućnosti vidim da ljudi žive u nekim svemirskim kapsulama, da na planeti žive... Da povremeno dolaze na odmor, kao da tamo će da piju vodu, to će biti njihova mokraća koju da piju. Pa znam, crve, a vidi, sad pošto smo ovo rekli, šta hoće oni sa tim robotizacijom, da što više približe ljudi, pa da kažu, pa ta viš da on nema emocija, on je već ko mašina, pa onda šta će nam, mislim, da. I onako će da istrune to telo, ajde da ga zamenimo mašinom. A ovi kaže ovako, ovaj ludak, Francuski kaže ovako, ljudi su glupi, većina, ajde da svi budu inteligentni, da svima ugradimo to, i onda više kaže, neće biti glupih ljudi. Možda shvatiš to, neće više biti glupih ljudi, ama čoveče bit će uvek, jer je Bog dao razlike. Pa šta kaže oni Harari, Klausa Schwaba, desna ruka, on je baš potpuno za depopulaciju. Yes. To isto je jedan neurotični sterilko, vidi se onako sav... Bože, pa i prvo je pripadni homoseksualni. To se vidi odmah, da. Orientacija. Ali ima ono naci, ono ubi ispod nas. Pa da, to je ostalo... Oni su unde. Pa to si ti rekla, žrtava, pošto on pripadnik, ili tako, jevrejske populacije. Pa, to je to, identifikacija, pa to je. Pa prihvatili su svog dželata, identifikacija sa agresorom. Mislim, ti neki su prihvatili, mnogi nisu, ali ti neki jesu. Jesmo li mi bili terani u logore? Evo sad su one Palestince izveli gole i bičuju ih. Pa čekaj, čoveče bre, pa to ste vi doživeli. Ne, svaka čast onima koji se bore, ima ih u svetu, kažu not in our name. Ali dobro ima, je. Ima ona dobra priča o... Eto, to je usko vezano za... Kad se sa agresorom je grozan. Kaže, kad su išli... išao je voz, vagoni su išli sa ovim... Jevrejima u logor i žene su bile u vagonima i jedna žena u jednom ogromnom vagonu jer pričala tim ženama gde zaista idu. Kaže, idemo tamo, ljudi, tamo nas čeka pakao, ubiće nas tamo, i sve ostale su skočile na nju, da, verujući u priču da idu tamo gde su im rekli Nemci da idete da radite, idete da vas izdvojimo i bit će vam sve dobro, idemo da vas lečimo. A to je shvatljivo. I onda su one nju pretukle. Da. Zato što je širila paniku i strah. To je borba ljudi do kraja da ne veruju u zlo. To je potpuno shvatljivo. Moje su dve sestre stradale u Jasenovcu. Tatine sestre, on je bio u Zagrebu na akademiji. Vida i Ljubica odvedene. Kad su ih uhvatili, porodica je slala neke čokolade i bombonjere kao da čuli smo da je radni logor, da dobije te, ne znam, kolačiće neke. Ali mislim, Hrvatska ima divnih ljudi, evo sad da ne ispadne da pričam, meni pišu ovi dobri ljudi iz Hrvatske sada, odmah da napravim ravnotežu, zato što ne volim da... Ima dobrih, naravno, ali ne volim na tom kantaru, ne, ima budala, ko što ima i ljudi koji su shvatili mnogo bolje nego ovde šta se radi sa ovom COVID pričom. Dobro, ima, pazi, kod njih, evo sad ću kažem otvoreno, kod njih i dalje, evo ja ću pozdraviti i mog prijatelja Zdravka Gojanovića koji je organizovao sada ovaj skup nedavno
u Zagrebu gde su gostovale prominentne ličnosti sveta medicine kako bi objasnile pravu situaciju, kako bi se nešto podiglo na neki viši nivo. Kod nas, na primjer, toga nema. Pa nemaš, imaš ovo Kola Kušića, čovjek briljantno govori. Da, na primjer, Mislav, on rastura po Evropi. Ja sam ga stavila svuda, pa da, ali dobro, odavde niko nije ni ušao. Mi smo pričali nešto u tom... Pa mi smo otišli daleko, otišli smo mi na international nivo, ali ovo me sad vratilo na to kaže na jedan novinar, voli da pokaže na max level. Da. Znaš šta, rekla si o operaciji Adolf. I sad, meni odmah palo na pamet, i s nekim sam o tome razgovarao baš ovde u emisiji, da je, na primjer, probajte da prebacite bilo kad u toku dana na Discovery Channel, Nacionalnu geografiju, History Channel 1, History 2, History 3, sve o Hitleru. Samo Adolf Hitler, Hitlerove žene, Hitlerove mašine, Hitlerova droga, Hitlerov doktor. Da. Znači, sve vezano za to. Je li moguće da je to toliko gledano, ili opet ta neka, da to služi da se neko poistoviti sa njim, jer on ume da zavede? Ma ima tu i diverzije. Ima i diverzije, jer kad god je problem ovog veka, vraćamo se u te godine. Mi stalno, pa to i mi Srbi, mi odmah počnemo o našoj istoriji. Ko je stradao u istoriji, da bi, mi stalno bežimo u prošlost. Ima i toga, ima i diverzije, ajde da se bavimo Hitlerom, da ne bismo pričali o današnjem Hitleru, a današnji Hitler je Schwab i Goebbels i cela ta bolumenta, ali onda ajde o tome da pobedi. Ali ima i onog nesvesnog što čovjek ne može da kontroliše, znači ima tu i priznanja. Jedno je manipulacija, ali u svakoj manipulaciji tima koji manipulišu se omakne nešto, pa onda probude narod. To je to što su radili s COVID-om, hteli su sve da manipulišu, ali su se predozirali, kako mi kažemo, i puklo je sve. To je ono kad te nesvesno ipak odvede u pravom pravcu, odnosno u pogrešnom od tvog zločina. Jer recimo, to je primjer za ono što mi zovemo flooding metoda u terapiji, to znači, to je preplavljivanje. Pa tako lečimo razne traume su duboke, nego ove fobije. E, ali ti da bi znao, ako hoćeš da praviš program traumatizma i straha, što su oni hteli, jer je to program crne psihijatrije koji su radili na virusu, sad rade na klimi, pa ne znam, na insektima, pa već, ako hoćeš to da radiš, ti moraš da znaš kako da doziraš, jer ako se predoziraš, stvaraš kontraefekat. A pošto su to radili šarlatani, oni nisu znali da se dobro doziraju, i onda su toliko radili da je to, taj program se okrenuo protiv njih i probudio ljude, i ljudi su digli, puklo sve i dosta više. I kraj. I ne možete više. Sad bar 50 godina ne mogu da, mada oni idu sa nekim novim varijantama, ali to ne uspeva više. Mora neki period da prođe. Sad spaljuju te razne... Ljudi su skloni zaboravu. I to je jedan problem. Svi su skloni zaboravu, a posebno su skloni zaboravu, to se zove i potiskivanje ljudi u nevolji, u nesreći, i oni to brzo potiskuju, zato što im je jako teško da im je taj sadržaj u svesti. I onda kod nas je to vrlo funkcioniše, kod nas se sve potisne i onda posle, a to pukne posle mnogo gore. Kod nas političari, ovi čovjek, to sve zaboravi, pa ko? Ali posle, zato nam se stalno ponavlja ista priča, i zato, pošto si počeo sa ovim izborima, zato ja sad gledam, kad gledam to sada, ja gledam 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. I sve su nam iste lično, sve isto, najgore. Sve isto, program je isti, gledam sad ponovo onu ekipu koja će sruši ovu, pa će ovi da dođu, pa će oni da ubrljaju, pa će da sruše ove, sve se ponavlja. To što bi rekao Mirče Eliade, večno vraćanje istog, ali to je zato što nismo ništa u stvari raščistili, očistili u stvari, i niko nije kažnjen u Srbiji, i niko nije zatvoren za krađe, pronevere, ubistva i tako dalje. U Srbiji nema niko nikad ništa, ni za što nije odgovarao. Teško je i u svetu, ali će tamo ipak ta laj na kraju biti uhapšena, ja se bar nadam, bit će neki ljudi uhapšeni, ali ovde ništa, i zato se to stalno ponavlja. Samo se ponavlja sa novim akterima, novim likovima. Sad kad si kod hapšenja, stvarno, ja sam to zaboravio, smetnuo sam sa uma, ja nisam stigao da ispratim tu priču do kraja, ali on je čovek koji je najavljivao hapšenja
i procedure i advokata, na kraju on ispao uhapšen. Misliš na firmu? Da, mislim na Rainera. Da ćeš to da pitaš. Ne, prosto, on mene je, lično interesuje. On je zatvoren, zato nje, sad ću ti kažem, ja znam šta je s njim urađeno i dalje ne menja mišljenje o tom čovjeku. Taj čovjek nije nepošten, on je uradio mnogo. On je skupio dokumentaciju i epidemiologa, i virusologa, i genetičara, i biohemičara, i sociologa, i psihijatara, i psihologa, i žrtava, i javnih ličnosti, i glumaca, i medija. I sa onom Verom Šarov, jevrejkom, poštenom, napravio fantastičan dokumentaciju za buduća suđenja. Uzgred bude rečeno, to što je on uradio, to je uzeo Kennedy Jr. Preuzeo. Znači, nije palo u vodu. Ali, pošto je Drosten jedan od najvećih kriminalaca koji je upravo, evo, ovaj PCR, bo koga kažu, mislim, falsifikovao, jel? Od čega je sve i počelo, da. To jeste, je, da. Na tome, on je rekao, on je na bitanga rekao, ja znam da ovo ništa ne meri, ali zaradit ćemo na tome, jer izvitoperio test za naučna istraživanja Kerry Mallisa i dao to u lažnu dijagnostiku. Pošto je Drosten bio direktno štićen od Merkelove, kada je, na nesreću firmiša, on je Nemac, na nesreću, da nije bio Nemac, svakše bi bila sudbina, on ništa u Nemačkoj nije mogao da uradi, onda je došla operacija da se on skloni. Jer on je želeo da, jako ima i američko državljanstvo, on je želeo da kao u Nemačkoj to pokrene. Nema, jer je sin policajca nekog, znaš da je on sin policajca, pa je verovao da će tu neka pravda druži i tako dalje. Jako je advokat. I onda je došla operacija da ga skidaju. I tu su naši dve, tri korumpirane osobe i rekli, ajde, dobit ćete pare, da kažete da je on uzeo neke silne pare i tako. I njemu su to namestili. To svi znaju da su mu namestili. A to je kao sa Brkićem. Svi znaju da je bez veze, ali je u zatvoru. E sad, naravno, ja mislim će on biti oslobođen, ali to ljudi treba da znaju, to je operacija nad njim rađena. Dobro, to mislim, to... To se očekivalo. Ako sada, na primjer, najlakše... Očekivalo se, ali materijal koji je uradio nije propao. Meni je čudno kako ga nisu, znaš šta koristi najviše elita, pre nego što ubije, koristi... optužbe kao na primjer protiv Assangea, da je silovao, koristi, da je obljubio, koristi otrovu da je... kafi, kao što su ovu ženu koju sam ja znala, ova Rivasi, ova što je imala celu dokumentaciju o korupciji Lajnove. Je došla, popila neku kafu i više nije bilo. Da. Ona je bila neka levičarka, zeleno, leva, kovilaž, jedna poštena žena. Da ne napravim lapsus, jer kad kažem Ravasi, znam ovu Olgicu Ravasi, pa da ne, ona je Rivasi. Mm-hmm. Ona je žena poštena, imala celu dokumentaciju krađe i pronevere i ovog kriminala što je radila ta Lajen. Što se ona se istražuje dalje, ova će morati na kraju da sve to prizna, neće to stati, ali ovu su sklonili. Ja mislim da se je otrovar. Mislim, nije bila bolest. Da, nekog optuže za najgore zločine. Nisu evo šta hteli. Trumpu rade. Da. Šta rade Trumpu? Trumpa optužuju, evo kaže, zabranili su čoveku da se kandiduje u Koloradu. Znači, demokratska da. Jedna Amerika da. Je uvela demokrat kakve nema u Severnoj Koreji. Da. Ali, znaš šta, nismo spomenuli veliku stvar. Amerika je demokratska samo u njihovom Madisonovom ustavu koji je genijalan, ali sve ostalo... Tamo imaš na mikronivou velike dobre stvari, a na makronivou katastrofa. E, pošto imam veliki broj gledalaca, još jednom da vas pozdravim sve, evo, stvarno i u moje i u Milino ime. I ja vas pozdravljam. I da... Nemoj da me držiš do ponoći, molim te. Neću. Znaš, kad sam držala predavanja ovim Kanađanima, baš je bila priča o toj operacijama, i oni hoće da bude večernje predavanje, da kao svi dođu, ali ja nisam tad bila u Kanadi, nego me zovu iz druge zemlje. I onda kažu, počinje, ne znam, počinje u 3 ujutru kod vas. I ja spremna od 2 ujutru, znaš, onako umorna, užasno. I u 3 počne predavanje, traje do 5. I onda kreću pitanja, ja kažem, milost, da idem da spavam sad, jer samo ti zato ti kažem, i ono je bilo već 5 ujutru, oni sveži, znaš, a ovo kod nas je noć bila, zbog vremenske razlike. Ništa ne brini, ja ne volim ta ograničenja, svako, nismo se vidjeli 7-8 mjeseci, nismo pričali. Ovo je najnovija vest na globalnom nivou koja je po meni vrlo značajna, a koja isto može da opiše taj psihološki nivo istaknutih javnih ličnosti, bogataša ili političara. Lista Jeffrey Epsteina.
U 2024. vrlo lako može biti objavljena, znači nije ni malo naivno, nije ovo sa društvenih mreža, znači čak su objavili i CNBC, i CNN, i svi su objavili na taj, to. Na knjižica sa 4000 adresa. Tako je. Evo kaže, lista saradnika Jeffreya Epsteina trebalo bi da bude objavljena početkom januara. Mm-hmm. Znači mi već u 2024. imamo potencijalno izbacivanje imena, da, ljudi. Ja sam pročitala taj. Nakon što je savezni sudija u Njujorku naredio veliko odpečaćenje sudskih dokumenata, tako je. I to su Boba Švaba iz Srbije, kaže, ali misle da su značajnije, su putovali tim avionom. Kaže, prema izveštajima medija, sudija Loreta Preska naložila je da se odpečate dokumenti i sad počela, da, je kampanja da se gospođa Loreta čuva, da, da se nije bi njoj nešto slučajno, da, desilo. Znamo kako, da, to funkcioniš, obesi, da, se, izvrši samoubistvo i slično, kafa. Kaže, u rešenoj tužbi za klevetu koju je Epsteinova tužiteljka Virginia Giuffre, to je ova koja je bila sa princom Andrewom, sinu kraljice, da, Elizabete, podnela protiv Epsteinove nekadašnje ljubavnice Ghislaine Maxwell, usko povezane sa Mosadom, usko povezane sa... Njen otac je bio. Njen otac, a i ono često ide po ambasadama, da, Izraela. Kaže, više od 170 ljudi, uključujući bivše zaposlene, saučesnike, saradnike i žrtve, verovatno će biti identifikovano kada se gomila sudskih dokumenata objavi. Mi smo imali još 2020. dokumente, da, gde smo videli imena, da, tu su od Gatesa, da, da, ali belgijska kraljevska kuća do kraja u pedokriminalitetu, pa eto, tu je slika kako se oni grle te čiče matore u vodi, u plićaku, da, plićaku, da. Nas po seansi, ali evo vidite šta je identifikacija sa agresorom, i to sam ja objasnila, to sam u jednom francuskom intervju pričala. Taj Epstein, koji pripada mučeničkom narodu, on dovodi, dobro, on ima pare jer on je neki prosječan profesor matematike osrednjeg tipa, ali ga izaberu... Dobro, prevarant za novac, za Wall Street, da. I, ali, znaš, koji su to bili transferi ogromnog novca? On sada dolazi i pravi to... Dobro, on ima i taj megalomanski moment i on će da oplodi svojom spermom, pa će na ostrovu živeti samo njegova deca. Tu ima tog ludila ko hoće. Jedan od prvih financijera Bill Gatesovih projekata za vakcine i za lečenje. Da. Je Jeffrey Epstein. Da, ali njemu je davano isto, zna se kako su prebacili pare, nije on to zaradio, nego se znao odakle je došao. E sad, on, evo da pokažem, da kažem narodu kako izgleda identifikacija sa agresorom. Kad se identifikuješ sa svojim dželatom, pazi, čovek pripada mučeničkom narodu koji zna šta su barake, koji, mislim, zna, ne zna on, ali zna arhetipski njegov narod šta su logori, šta su barake i tako dalje, tako? Od nacističkih. Tako je. Ali on organizuje na ostavu barake u koje smešta te devojke. Najviše iz ovog dela Evrope. Ali pazi, on ima čak para. Čak iz Bosne i Hercegovine. Šta sam tada kažem? On ima para da tim devojkama napravi apartmane, luksuzne. Ne, on ih smešta u barake gde će spavati nekoliko njih. Pazi, na ostavu su spavale kao u barakama, kao to ono ko goli otok. I bio je otok. E sad, zašto on to radi kad ima para koliko hoće? A zašto podražava sliku, znaš, to je slika logora koju on pravi. Pa onda imaš onu scenu kad ona jedna mučenica kaže dosta je već silovanja, ona se baca u vodu i pokušava da prepliva i da se spase. Ali straža koja stoji gore je uhvati jer puca. A šta je ta straža koja stoji gore na luksuznom ostrvu? Pa te to ne podsjeća na nemački logor? Oni nju dovlače iz vode i vraćaju je u tu baraku. Evo ti identifikacija sa agresorom. Ti si milijarder. Hoćeš da siluješ devojke? Pa daj im bar te apartmane, pa neka tu žive gospodski. Ne, on ih stavlja kao logorašice. Pa ta jedna koja se baca u vodu, nju vraćaju, ono, maltene SS-ovci je vraćaju. Eto šta radi. Zašto to radi? Kad je to njegov narod pretrpeo. Ali zašto radi to, na primjer, šta je nateralo, i tu dolazimo do sledećeg pitanja, zašto su, na primjer, ti političari svetski, belosvetski, pa i lokalni, ovi kupus, skloni perverzijama? Sad, ja sam to objašnjavala sa stanovišta ontološkog pristupa. Pazi, čovjek koji ima mnogo para i koji je sve probao u životu. Ili njemu misli je da je sve probao. Da. Njemu je dosadno. On nema više motiv, ništa ne može da ga uzbudi više. E šta sad može da ga uzbudi? Da ga uzbudi u fiziološko-psihološkom smislu. Sve je probao,
kao, why not? A, misliš, sve je probao, hoćeš da kažeš ovako, sve je probao u tom fizičko-seksualnom smislu. Nije išao raketom, u nije svakom, preleteo severni pol, nije ovo, ono, nego ima taj primitivni naboj. Ali u svakom, ne samo fizičko-seksualnom, nego u svakom. To bi rekli i ovi Rusi na kraju, s kakvim smislom, sve imam. E sad traži novi smisao. A šta možda bude novi smisao nekoga ko nema smisao? Jer smisao života je raditi, steći nešto, ostaviti trag, boriti se za pravdu. Pazi, ljudi najviše imaju smisla u ratu. Jer je tu jasan smisao od početka, hoću da proživim. Sem ako si Ukrajinac. Tu nema smisla. Pa do, da se ne ložim. Ako si na silu mobilisan Ukrajinac, da. Evo sad i žene počinju. A ne plaćeni, da. E sad vidi, pa to strašno šta radi. A ovaj, i taj jadan narod ostane bez ičega, neće ih ni biti više. I sad vidi, on je sve probao i njega više ništa ne uzbuđuje. I sad ide na ono posljednje što može da ga prodrma iz tog letargijskog, milijarderskog dremeža, a to je smrt deteta. E sad ti pitaš zašto je perverzija, to pre svega to nisu normalni ljudi, od početka nisu normalni. Ali kad si ti do te mere blaziran da ti više ništa ne vraćate u neku, ne budite, nego si ravna linija, sve si probao kao pa šta, a još ti da živiš, ajde sad nešto što niko nema. Onda imaju oni, imaju taj sindrom hubrisa, to je ono što ja pričam, to je ono da to je transgresiranje. Uradit ću nešto što niko ne može. I što niko ne sme. To inače sa psihopate karakterišiš. Svaki psihopata hoće da uradi nešto što niko drugi ne sme. Ali on sme, jer on nije under, on je über. I onda taj psihopata prirodno to želi. E sad, šta sad niko ne sme, šta niko neće, šta je nemorno, e to ću da uradim. To je to transgresiranje i to je karakterišeno za te psihopatske karaktere. A kad su bogati, onda im je sve otvoreno. I onda ta perverzija koja dolazi možda i same ničejanske želje da proba s onu stranu dobra i zla, jel? Koja ne mora biti patološka, može biti filosofska varijanta, ali on zaglibi na kraju u krajnju patologiju i u kriminal i u zločin. I u zločin. I zato je Dostojevski kaže, ako Boga nema sve dozvoljeno, znači mora da ga ima. Mora da ga ima. Jer nije sve dozvoljeno. Pa ako ga nema, izmisli ga. On je u tebi. Ili je u prirodi, Spinoza kaže Bog je u prirodi, ali moraš nešto da poštuješ. Inače si, ne mogu da kažem zver, jer zver nije zla, inače si monstrum. A je li istina da su ljudi po psihijatrijskim ustanovama skloni onako tim nekim seksualnim idejama više nego normalni ljudi onako? Pa to zavisi od profila. Ako imaš epileptoidni karakter psihopatski ili manijakalne strukture gde je libido povišano, onda naravno da su skloni. Onda imaš te fantazmatske bolesnike, psihotične, onda imaš te koji su u detinjstvu gledali perverzije i smrt, oni u psihozi to ponavljaju. Sad ovo je genetika, ali sigurno to znaš. Pa igra ulogu i genetika. Je li igra ulogu genetika ono kao kod, jel grešimo kada se raspitujemo o porodici supruga ili supruge, da vidimo da li je bilo u porodici nekog ovoga. Igra genetika ulogu veliku, ali pošto ja nisam genetičar, ne mogu da pričam, jer može da preskoči neke kao i bolesti. I može da bude prvi slučaj. Može da bude, ali svakako da igra. Pa, pazi, ove mnoge stvari su nasledne, tu nema šta, one su u dispoziciji, ali u nekom trenutku se naslede. Sve što je anatomija, sve je nasledno. Ne znam, poremeći očni miopija, tako te urođena nejednakost krivine očnih s očima. To su banalne stvari, to je nasledno. A ovo drugo što je mentalno, to je dato u dispoziciji, može, a ne mora da se ostvari. Ako su takvi uslovi života da se to deklanšira, znači otvori se, onda se ostvaruje. A kako onda, na primjer, budeš potpuno različit od svog brata ili sestre? I u pogledima, i u načinu života, pa, znači, i u... Dobro, nije korelacija, ja imam brata, nije korelacija, nije korelacija, kod monozigotnih blizanaca, jednojačani, korelacija je skoro 0,90. I intelektualna i emotivna. Kod lažnih blizanaca su dva pola, je 0,40.
Ona nije velika. Znači, oni imaju emotivnu neku bliskost, ali ne mora biti inteligencija ista, ne mora biti, ipak postoje razlike. Znači, to zavisi koliko su bliski u tom srodstvu. Ali ako je previše blisko srodstvo, to je ovaj incestuozne nekadašnje, ovaj, onda dolazi u nekom trenutku do degeneracije, mora doći. Mene je uvijek zanimalo na recimo... Zato Britanci specifično ružna nacija. Oni su ružni, stalno pada kiša. No, zato mrze ceo svet. Ja sad ja kad počne kiša tamo, ona kaže, sad razumeš zašto mrze ceo svet. Dobro, to je malo sad šala, ali ja znam da Francuzi ne vole Engleze nešto pretjerano. Od vremena Jovanke Orleanke ne. A još pogotovo kada su proglasili engleski jezik za službeni jezik. Ima prijatelja, da, ali oni su ratovali stogodišnji rat, pa to je večiti rat bio sa njima, ali naravno danas to nema veze, imaš odličan, ja imam prijatelja, imam Grahama Locka, divnog prijatelja Engleza koji je bio najpošteniji kad sam ja branila doktorsku disertaciju u Parizu, ja sam imala petoro njih, on je došao sa Oksforda. On je jedini rekao, oni su svi rekli odlično, odbrana 5 sati je trajala, odbrana to nije bila tema, ali da ti sad kažem, jedan Englez koji kaže, sad se oni većaju šta ću ja biti, kako ću biti, kaže ovaj, honorable, dobro, ona je odlično odbranila, na kraju to, ali on ustaje i kaže très honorable. On jedini je insistirao da francuski profesori još jednu notu višu daju. I onda moj suprug koji ne voli Engleze kaže ovo je pravi čovjek. Ovo je, kaže, pravi čovjek, setla sam se, ima divnih ljudi svuda, ali kao što ima i prokletih. I zato ja kažem da hrišćanstvo ne spasava narode, nego pojedince u svim narodima. Pojedince spasava. Mario, mi koji smo se očuvali, koje nisu mogli da zloupotrebe, da uvuku ove psiop operacije, da naprave od nas dželate, da naprave od nas kriminalce, mi u svim zemljama sveta, mi smo taj spaseni narod. Mi. A ne možda ja kažem, ja volim moj srpski narod, ali neće Bog spasti srpski narod. On će spasti pojedince u svim narodima. To moramo da znamo. A šta ćemo sa onima koji odbijaju da postoji Bog? Šta da postoji? Da postoji. Pa ništa, pa... Koji su ono, da kažemo... Ti koji odbijaju... Pazi, ja ne pričam o tome, evo možemo i ovim da... Ne kažem da koji odbijaju da postoji bilo šta sem iznad onog materija. Iznad njih. Ti obično završe u bolesti, znači psihozi. I onda, kad uđu u šup psihotični, onda počnu nešto da veruju. Ili umru, duhovno, znači mrtvi su, kraj, stavi krst, ili tada u bolesti se kod njih probudi vera. I onda kažu, jeste, sve je bilo pogrešno. Jer psihoza je opomena. Ona te opominja da ti je život bio pogrešan i lažan. I zato se i uđe u psihozu. I što bi rekao moj stari kolega, sad pokojni, Bog da mu dušu prosti, Vladeta Jerotić, psihoza je, on zato uvek govorio, rizik i šansa. Rizik jer možeš ostati ceo život bolestan, ali je šansa jer ti kaže sve je bilo pogrešno. Restrukturiraj se ako imaš snage i počni drugčije da živiš. Ima ih koji se spasu iz vukusa. Eto, to je ti koji ne veruju. Oni dođu do tog limesa koji im kaže sad stani ili padni dole i nemate više ili sve menjaj. To je zapravo psihotično stanje, je ta vrsta opomene. Ono zato i nastaje, da bi čovjek išao u neku metanoju, to je taj preobražaj. Posle to počne da u nešto da veruje. Ne znam da li veruje u Boga, bitno mislim kakva je koncepcija Boga tog čovjeka. Da, ali imaš ljudi nešto... koji negiraju, na primjer, striktno negiraju, to vidim da se ponovo budi, striktno negiraju postojanje Boga, čak vređaju ljude koji veruju u Boga. Koji... Dobro, to su razne agresivnosti koje, pazi... Pa mene ne nervira Nikolaj to kada Berđajev... neko veruje u nešto, nego kada neko vrši agresiju. Agresiju, da. Nikolaj Berđajev je govorio za ruske komuniste 19. veka da su svi religiozni. Ne govorio, nego pisao. Imate kod Nikolaja Berđajeva u knjizi Značenje i smisao ruskog komunizma, ja sam čitala na francuskom jeziku, pa ne znam sad da li kod nas prevedena, on kaže, svi ruski komunisti su bili u stvari religiozni, oni nisu, kaže, on analizira njihovo ludačko ponašanje, on kaže, oni nisu bili neverni, nije da nisu verovali, nego su bili ljuti, kaže, na Boga i hteli su da ga kazne, zato što je su, kako on to kaže u metafori, pravda je mnogo spora, zašto si toliko spor? Pa se sad oni naljute, pa sad diži, pa ubija i pa veša. On dobro analizira njihovo ponašanje koje je bilo stvarno ekstremno,
Ali on kaže, oni i dalje veruju. Oni su napravili od te svoje vere novog Boga i oni nisu, kaže, poricali Boga, nego su se ljutili na njega i pokušali da ga tuku. Izvanredna analiza mentaliteta. I toga imate i kod našeg srpskog naroda, jer mi i kad kažemo, jer pazi, čovjek, svaki čovjek je verujući u suštini biće kad probudi dubinsku svoju psihologiju, zato što je homo religiosus je u nama. On je u nama duboko. E sad, ako mi to negiramo, potiskujemo, onda živimo taj površni život koji je besmislen, ono, jedem, pijem, spavam i to je to. A kad ti dođeš do tog stupnja dubljeg, onda shvataš šta je smisao života i ta se vera u tebi budi. Čak i ako nisi neki dobar vernik, pa ko je od nas dobar? Niko ne, a što znači biti dobar vernik? Ništa. Ništa. Dok samrtne postelje ne smeš da se buseš u grudi, što bi rekao Lav Tolstoj, tek kad budeš ležao na samrtnoj postelji, znaćeš kakav si bio. Dotle nemoj. Znači, idi nekim putem, ne vređaj druge, pokušaj da u nešto veruješ što je više od tebe, da nije sve samo sa tvojim temenom se završava i to je već taj put preobražaj. E, hoću samo da pozovem gledaoce da postave neko pitanje ukoliko imaju, evo, otvoren je chat kao i što je bio od početka, pitajte ukoliko imate neko pitanje. Ajde, tri pitanja, da izdržimo. Nećemo, svako više, nisam ja ni mislio više, tako da, ali ja ću postaviti, prvo pitanje. E sad, ono što mene zanima, a ja sam doneo ovde specijalnu, ovo sam već jedno predstavio, ali ovo je nova serija, ovo su drugosrbijanske suze. Da, i oni se skupljaju redovno kada su ovako neke situacije u Srbiji, autošovinisti, woke suze, i sad one su odlične neče za gledao sam zašto, izučavali su naučnici... Fiziološki rastak. Izučavali su naučnici zašto su ove drugosrbijanske suze. Znaš zašto? Staviš u ovoj... Ne, ma ne, zašto, gledaj. Izučavali su naučnici zašto su drugosrbijanske suze dobre. Zašto one najviše sadrže mRNK. I onda, ukoliko, na primer, ne znam, neka neželjena trudnoća ili nešto, znači, ko želi da se depopulaciju da izvrši, razumeš, neka, da ne dođe do abortus ili nečeg sličnog, ovo može da kupi, ovo su drugosrbijanske suze, koje se skupljaju kada drugosrbijanci plaču. A moje pitanje je, profesorka moja draga, a šta radi? Zašto su drugosrbijanci, autošovinisti ili woke likovi, skloniji plakanju i puštanju suza od tradicionalnih ljudi koji, da kažemo, eto, drže se tih nekih osnovnih norma? Da li je to zbog toga što imaju višak estrogena ili manjeg testosterona? Da li je to zbog nekih trauma iz prošlosti, ono, otac ih mučio, ili je u pitanju ta pašteta koju često jedu? Inače, oni su stacionirani u strogom centru Beograda. Koje je to? Pa i ja sam u tom krugu dvojke. Dobro, ali znate ko su paštetari? To su, Ali kojim je... Što su skloni toliko plakanju, kukanju, vrisci, svi su im krivi i na kraju završe tako što gule džonove šetajući oko RTS-a? Pa dobro, to su demokratske metode. Plač je vrlo efektivna metoda u demokraciji. Pa video sam da plaču guliševe žene po Španiji, kažu femicid, genocid, femicid, i onda vrište, je li to to? Može biti i to, ali ti si se samo za njih zakačio, a šta rade ovi prvosrbijanci? Šta rade? Oni mogu da rade, ali oni nisu toliko agresivni. Oni zagađaju. Koliko su agresivni ovi drugi. Ima različitih vrsta agresija. Dobro, ajde, ovo... Dobro, ovo je bila šala. Ovo je bila šala, naravno, ali... Ali suze su, znaš kako, suze su istorijski materijal, znaš, to... Sad ti... Mi bismo mogli, posle svake naše... uspele i neuspele revolucije da napravimo ovako muzej tih suza. To je, za Srbiju bi to bilo vrlo interesantno, da vidimo koliko je tu proliveno suza, bolje suze nego nešto drugo crvene boje, ali eto. Je li ima neko pitanje? Evo sad. Nevino i naivno. Zašto Englezi piju čaj? A, je to pitanje ili je to ono... Pa pitanje, pa zašto su bolesni, ali tako?
Ali, da, oni piju, ali čiji čaj piju? Ali ruski, i Rusi piju ovaj čaj, i Rusi... Ajde, ostavi se, šta si se za Rusa uhvatila, Mila? Pa zato što ih najbolje poznaje. Pa Rus, uvati se za Rusa, čaj, čaj, Rusa, čaj, kaže, to su Turci. Vučić, Vučić. To su, kaže, mene zanima kako jeste Mila... Jeste primetili šta? Ovi na balkanskoj tarabi, aj se malo da se ja našalim. Oštrici? Ne, ne, ima ili... neki, ima neki, ovaj, meni je to mnogo smešno, ima neki ovaj balkanska taraba, dobri su. Šta je to, to je na televiziji? Ne, kanal neki. Aha. Isto na YouTube. Odlični su, dobre, čitaju tekstove umnih ljudi, pametnih ljudi, recimo tu su čitali tekstove mog prijatelja Branka Dragaša, pa ovih, pa oni, mislim, fino, i onog, i ovog Isakovića, i ovog Parović, i tako, to, te novinare koji pišu, vrlo dobre tekstove, ali ono što mi u posljednje vreme začudilo, sam malo... Samo imaj telefon, molite, blizu mikrofon. Ne, ne, sad, htela sam da pogledam, sam se malo smijela. Oni čitaju te tekste. Evo, vidiš. Sad evo, moram zovu, da kažem. Zovu iz Francuske. Ne, to je, jeste, upravo. Zovu iz Francuske. Miloš da. Jovanović zove. Ne, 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 to je moj Iv. Moj Iv zove, on misli da me, da li sam prešla ulicu kako treba. Ne sam, e, je, sve, ok, pa gleda, pa Bože, prati ili ne prati? Pa ne znam da li u ovom trenutku prati, ali ovaj, reći ću mu da... sad sam se razočarao. Dobro, pusti, pa prati će, prati, vidiš da prati telepatski. Ovo sam... sam se spasla. Onda čitaju neki novinari, neki glasovi onako, kao da je ta ruska dijaspora, znam mi to smešno, pa Vučić, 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 pa sve ću, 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 a ja sad mislim zašto su oni te neke ovaj, glasove takve platili da čitaju, mada tekstovi su odlični, onda pomislim, pa verovatno je to poruka, da to što dobijaju, da to im, da i to FSB daje te podatke, pa to sve neki glasići onako sa onim akcentom. Moram da se javim. Dobro, javim se. Ajde, Iva. Je suis dans une télé. Je t'appelle plus tard. Ajde, čao. Ja, on neće prestati dok viš nisam... Dok se ne viš, dobro, da, pa tako bi... Da sam rekla... Zabrino se čovjek, pa isto... Da sam rekla srpski, onda bi zvao ponovo, tako da ne, zato... Dobro, dobro, evo, pitanje... ajde, ićemo na jedno, dva pitanja. Max kaže... Slavko pita Miljević, pozdrav Slavko veliki za tebe i za Toronto, šta će biti ako Biden, znaš da je pokrenut impeachment? Da, znam. Da. Jel misliš da može do toga da dođe ili će da ga čuvaju stvarno do kraja dok im ne umre tamo na stepenicama iz helikoptera? Ne, ja mislim da će to početi taj impeachment, samo kakav će biti, to će ishod. Se, da se razvlače kroz vreme, pa... On i do izbora. On je propao, on je gotov, ne, to će se sad... on je jedna... A ko će ga zameniti? Ajde, jel ti pada neko na pamet što? Će Hillary? Neće Hillary, imaju oni tamo neke nove kandidate koje će opet da gurnu. Ovaj junior ima dobru kampanju, mada... Dobro, on je izašao iz demokratskog, on je sada nezavisan. Jeste, da. Nezavisni kandidat, da, on je prikupio sve ove filmišove teste, dokumente, ta svedočenja. Teško je reći šta će biti u Americi. Što god da bude, Ameriku čekaju velika previranja i možda veliki sukobi. Jer pazi, taj, to smo malo čas rekli, taj bliskoistočni sukob se širi na kontinent. Mora. Oni su tamo. Ameriku drže jevrijski bankari i islamske emigracije. I tu će to, mora, to će da pukne tamo. Kogod da pobedi, on ima, lako neće biti. Da. I tu imaš ono, naš, ajmo sad sa nauke, možemo i nešto da kažemo ovaj, malo ovako folklornije, ja nemam ništa protiv folklora, jel? Što kažu Tarabići, bit će trenutak da ko se ne vrati na vreme, neće moći da prepliva okean. Uvijek sećam tih reči, znaš. Neće biti dobro tamo, neće biti. Naši ljudi znaju to, oni su vrlo svesni toga i u Kanadi i u Americi. Evo sad imam jednu prijateljicu koja je profesor tamo i koja kaže to rapidno propada. Fakulteti propadaju. Da, pa oni su se potpuno... Ako je kod nas šizofrenija, kod njih je šizofrenija 2.0 ili 3.0... Doveli su ove jadne crnce koji su bili robovi i koji su patili i ja sam zaista za njih oslobođen. A gde šta im je na granicama? Ali sad su vokisti su počeli da ih teraju da se svete belcima. Da, kako se zove ono ljubljenje čizme? Vidim te fotografije gde belci ljube čizme afroamerikancima. Ima to sad, to je ovih teraju, naravno te gluplje teraju, oni što su pametni neće pristati, ali ima toga, jedna je žena u Franskoj baš
imaš, koja je i LGBT populacija i trans i što god hoćeš i woke, i onda je na kraju izašla iz svega toga i ona mi kaže, pa šta si kaže, pa ja to više nisam mogla da gledam jer nama su rekli organizatori, nijedan belac ne smije da uđe u naše manifestacije. Onda su išli okolo i tu je neka bakica stara francuskinja stajala kao tapše njima, a ovaj prišao i rekao, beži bela babetino. Onako baš ju oterao. I ta jedna žena koja je očigledno poštena, ona kaže, otišla sam, ne mogu više da budem u tome. Znači, to je isto to izvrtanje. Sad se sveti. Evo ti vokizam. Žena koja je bila porobljena, osveti se muškarcu. Crnci koji su bili porobljeni, osveti se belcima. Ne znam, homoseksualci koji su stvarno doživljavali čudo, nekada šikanirani, osveti se heteroseksualci. Znači, samo ih teraju da se svete. To nije mir, to je propaganda osvete i daljeg deljenja društva, znači razaranja društvenog tkiva. Eto, evo još jedno pitanje, samo da kažem, Mladinu Čoliću, pozdrav za tebe, o Viveku, sve najbolje, ali mislim da on nema šansu što se tiče SAD-a, jedino ako ga endorsuje ili podrži Trump ili sa druge strane neki drugi. Jesu to ljudi koji su sa kontinenta tamo za ovo ili... Ne, to je Indijac u Americi koji se kandiduje. Ne, znam za to, nego pitam ovi koji postavljaju... Ne znam, ne pišem pored imena odakle su, ali svakako su naši. Tako da, pitao o Viveku, šta mislim o njemu. On je onako, da kažem, cool, ali mislim da nema neku pretjeranu šansu, ali dobar lik. Ali Roman Hentz je pitao, šta je najteže, koju dijagnozu je najteže uraditi? Kompozitno. Kad nema... Koga je najteže u stvari provaliti? Aha. Zaključiti od čega boluje u tom smislu mentalnom. Onaj ko je, to što imamo na vrhu u Srbiji, onaj ko je manipulator, a glumi da je afektivna psihoza, u stvari psihopatski svestan šta radi. A glumi da nije svestan, da je emotivan i tako dalje. Ako dobro glumi, vidimo mi i to, ali neki put možda bude vrhunska gluma i reći da je, jer on, kolege napišu neuračunljiv, ali mora se dobro videti i reći uračunljiv, jer ima fantastičnih glumaca. Oni se užive u ulogu, a ako je svestan, premeditiran, to je jako teško videti, posebno kad je kombinovana dijagnoza, to znači recimo ima primese delirijuma, ali je glavna psihopatska crta. Znači to psihopate su u suštini najteže za provaliti? Najteži, zato što su u prvoj fazi zavode i igraju ulogu žrtvi, simpatični su, zavode žrtvu, a u drugoj je ubijaju. Mislim, ubijaju u svakom smislu, mentalno i fizički. Znači, u prvoj fazi su veliki zavodnici, ne mislim seksualni zavodnici, nego navuku te potpuno. Potpuno te uvuku u neku priču i onda počinje masakr posle. A ako to rade vešto, ako im nije prosečna, nego iznad prosečna inteligencija, onda nije lako videti. Nije lako videti. Pogotovo kad su u pitanju te kombinacije, da je to neka kombinovana dijagnoza, onda je teško dati. Zato je lako reći u Srbiji, ne znam, sindrom hubrisa, jer to ima pola Srbije. To je ono sindrom Boga. Pola Srbije zamišlja da su velikani, mitomani i tako dalje. Ali kad ti treba da daš preciznu dijagnostiku, a to niko kod nas nije hteo da uradi, niko nije hteo da uradi, ni ovi koji zvanično su, onda je mnogo teško. Ali onda moraš da potkrepiš dokazima, izrečenim rečenicama, behavioralnim metodama, znači nema, sve mora bude dokumentovano. Da, dobro. Ja ću još da ponovim, evo, za kraj. Da pozdravimo te gledaoce i da, eto, ne možemo više, ja sad isto molim za milost kao u onom predavanju noćnom. Mila, ko zna šta ću je pitati u ovaj poslednji sat do ponoći, ti si to su najopašali. Ne, zbog pitanja, nego zbog spavanja, ne, pa pitanja, ni po jada. A san je najvažniji. Da. San je važniji. Crna psihijatrija i... I crna dijagnoza. Tako je. Gde može da se kupi? Može da se naruči na adresi, tu moja ekipa radi, to je KPS, knjige protiv sistema. Imamo divne ljude koji odgovaraju, znači na adresi anmila2512, 25. decembar, znak @yahoo.com, nije com, nego fr. anmila2512, znak yahoo.fr. Tu može da se
javi ko hoće. I pozdrav svima koji mi pišu iz Slovenije, Hrvatske, Makedonije, Crne Gore, iz rasejanja, zaista dobijam puno, prosto za mene je to čast i to ti kažem zato što oni očigledno gledaju tebe i tvoju emisiju, jer ne bi se javljali. Ovo je internacionalna emisija, ovo ide bre, ovo da. Ide do Kine. Da, i dalje. Ide tamo izvan onih zabranjenih kontinenata, tamo izvan onih... Iza zida, da. Onih, iza zida, da. Sad su mi rekli da su da. Srbi gladili taj zid, dobro rekao, ako smo... Sve smo mi, bre. Sve. Da nas, pa dobro, da nas nije stvarno svetle, ne bi bilo. Ne bi bilo. Bog, svetla rasvete ne bi bilo. Ne. Tako da, žal mi je. Tako zato mogu da, i da verujem. Stvarno, uprkos prekidanju prvog dela emisije, imali smo mnogo gledalaca, nije bilo ovako davno. Baš mi je drago, hvala vam što ste gledali, što ste slušali. Sad samo nemoj da sečeš. Kako da sečeš kad ješ uživo? Ne, uživo super, nego posle ono što bude na YouTube-u, nećete skraćivati. Kako da sečemo? Dobro. Kad sam te ja sekao? Nožem. Kad sam te ja sekao? Nikada. Ti nisi, nemoj sad... Pa što da meni to govoriš? Pa ne, ja to, ja po defaultu to ja kažem uvek. Pa ne možeš defaultu da kažeš to kada dođeš kod mene, molim te, to me onako malo, eto, minimalno me vređa. Pa to možda kažeš kod onih drugih koji su te sekao. Ne, ovo ostaje, sve ostaje ovde. Bila je navikla da ide svuda, znaš, pa ona je navikla da je, zurišu, pa da je seku, pa onda kaže tako neću da idem, pa opet ode, ali dobro. Ne idem, oću svuda. Nema veze, okej. Okay. Oćeš kod Jovane Jeremić? Tamo ne bih. Što? Ne. Zašto? Ne. Pa kaže, oću svuda. Pa da, nije to svuda, to je baš onako... Kod Jovane Jeremić u jutarnji program? Ne. U 6 ujutru? Ne. Prvo da te vide tamo ovi železničari. To ne. Išla sam tamo gde znam da mi nameste... difamaciju, jer ja sanjam to. Kao što sam ono na onoj televiziji, ja sam sanjala da vičem i rekla sam, eto, mom Ivu, rekao, nemoj da dobiješ infarkt, vikaću. Išla sam zato što sam znala da me zovu da bi napravili difamaciju, pa sam išla iz inata. Inače ovako, ne, samo kod vas koji ste bili pošteni u ono najgore vreme i to je to, mi ostajemo u savezu duša. Eto. Važi, hvala puno što ste bili. Hvala tebi i gledaocima i evo, gospodine Mario, da vam uručim poklon. Evo, ako se prima, ovo francuski način, tako se prima knjiga na francuski način. Je vous en prie, monsieur. Je vous sais pas, le faire tout, bonsoir, le... Nemoj dalje. Krenut ću da psujem nešto, samo to znam na francuskom da govorim iz filmova. Nemoj dalje. Matthew Kasovic, hvala puno na francuskoj lekciji francuskog jezika. To je to, eto ljudi, stvarno bilo mi je zadovoljstvo. Večeras nismo dugo pričali, profesorka i ja, i stvarno ima još masa pitanja, ali nadoknadit ćemo to u 2024. godini ukoliko bude struje, ukoliko bude interneta. A ako ne bude, čućete negde po centralnim ulicama da neko viče, to ću biti ja sa megafonom i moći ćete da slušate uživo i na drugi način. Hvala vam puno na poverenju, hvala vam puno što eto, nastavljate da pratite. Zamolit ću vas da podelite ovaj video, zamolit ću vas pored toga da lajkujete, ove pronađite me na drugim društvenim mrežama, podcast Mario Znam možete da slušate i na Spotify-u, možete da slušate i na domaćoj platformi slušaj.rs, tako da širimo se. Idemo, doći ćemo mi i do New Yorka, ne brinem se ja ni malo, prošli smo najgore, naše vreme tek dolazi. Prijatno i laku noć, hvala vam puno što ste bili tu večeras.